Dobrodošli u Drugačiji fitness, prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights. Dobrodošli u novu epizodu prvog regionalnog fitness business podcasta Drugačiji fitness. Svaki gost u ovoj epizodi ostavio je neki trag u razvoju fitnessa u našem regionu ili ga i danas pravi. Moja gošća je vrlo često pominjana u ovom podcastu, i to s razlogom. To je osoba koja je zaista napravila veliku promenu u našem tržištu i dan danas je pravi. Po mom mišljenju, to je prvi pravi fitness preduzetnik u Srbiji. Njeno ime Nina Stojadinović. Hvala ti na poziv. Zaista mi je drago da si ovde. Iskreno ti kažem, dugo vremena planiram da te pozovem, ali nekako sam čekao da se sve lepo sklopi i da u pravom trenutku imam ovakvu veličinu od osobe koja je zaista dala doprinos fitnessu. Ajde da ljudi kratko, za one koji te ne znaju, što mislim da je malo verovatno, ko je Nina? Pa ko je Nina? Nina je prvo majka dve divne ćerke, Jana i Lara, jedna je na fakultetu, treća godina, druga je sedmi osnovne, tako da to je, da kažemo, prva uloga moja. A onda i što se karijere fitnessa tiče, rekla bih da sam fitness edukator, zato što je to nešto što radim od samog početka svog u fitnessu, pa sve do danas. Razne su se druge uloge tu smenjivale, ali to je nešto što zapravo i najviše volim u oblasti fitnessa, što me najviše ispunjava i gde mislim možda da sam ostavila i najveći trag što se tiče, znači, fitnessa. U svom privatnom životu volim da kažem da sam avanturista i ekstremni sportista, jer dan danas se vrlo srčano i strastveno bavim slobodnim penjanjem ili sportskim penjanjem, i to po prirodnim stenama. To je sad već preko 30 godina i dalje aktivno treniram. U prošloj sezoni sam bila šesta na ukupnom plasmanu za godinu dana na tim državnim prvenstvima na prirodnoj steni, tako da to je nešto što meni dosta ovako i vremena odnosi, ali mi daje puno neke energije koje posle mogu da na nekom drugom mestu dam ljudima. Apsolutno. Pretpostavljam da odatle dolazi inspiracija i za posao, ideje i sve. Da, za početak to me kompletno čisti. Ja kad odem na stenu, ja jednostavno sve probleme mogu da očistim, kompletno postajem druga osoba i nakon toga nije mi teško da radim. Prosto smiri mi se za početak sebe, jer imam višak energije ceo život. Tako da je potrebno i malo da se smirim. I te dve stvari mene ispunjavaju. Posao volim, tako da ga ne shvatam onako kao posao, sad idem na posao, nego isto se igram u njemu. Tako da mi to cool. Ne smeta. A kako je Nina počela da se bavi fitnessom, to jest kako si završila u fitnessu? Pa ja često kažem da je dosta stvari koje sam ja napravila u poslu i u svojoj karijeri su se slučajno nekako desile. Mislim, to sigurno nije slučajno, zna kosmos otprilike šta radi i kada i kako, ali ja sam na fakultetu, ja sam se upisala na fakultet jer sam se tada bavila penjanjem i bila sam tada u reprezentaciji i upisala sam, dobro, volela sam svakako fizičku aktivnost, bavila sam se sa mnogo sportova, ali mi se nekako dopala ta oblast i jako sam se onako spremala za fakultet. I na fakultetu sam zaista našla sebe, kompletno sam našla sebe u svim predmetima koje smo mi tamo imali, povezanost tih prirodnih predmeta, društvenih, same fizičke aktivnosti. I koleginica, mislim da je to tako bilo, ja odmah moram da kažem da ja gomile stvari se ne sećam, tako da ako nešto i zaboravim da mi ne zameriš, čini mi se kao da sam proživjela tri života, a ne jedan, i da to sve ne mogu da smestim u memoriju. Bila je Rajka Vignjević, moja koleginica, koja se tada, mislim, Natašu bavila aerobikom, držala je neke časove i imali su neku prezentaciju, nešto je trebalo da se uradi, da li na Košutnjaku ili negde, neki javni čas, i onda smo spremali neku koreografiju i tu se tako zavrtelo, ja sam otišla nekih par časova, čini mi se toga, nije to bilo nešto što je meni skroz onako, ja sam iz ekstremnih sportova, ja se bavila ronjenjem, penjanjem, sve tako nešto što je nenormalno, što obični ljudi ne bi radili. I onda nekako taj fitness mi je bio onako za urbane ljude koji su tu ispred kuće da mogu da vežbaju. Nije to nekako bilo u startu moje, ali pošto sam se bavila i plesom, to mi je jako lako išlo, dakle, raditi u ritmu, i muzičku školu sam završila, tako da je meni taj pokret u ritmu bio skroz nešto prirodno normalno i vrlo brzo sam shvatila da ja to mogu da radim.
Tako da, sad tačno kako je to išlo, ja znam da sam još na fakultetu uzela da radim te neke časove u nekoj mesnoj zajednici, je to bilo neka, sećam se, sada mi izvine, ta koleginica, zvali smo je Debela Maja, ona je iznajmila neku mesnu zajednicu i tu su bile neke žene, to je bio neki instruktor pre mene, ja nemam pojma ko je to bio, i tu sam ja održala neki taj svoj prvi čas fitnessa, sećam se, bile su one tangije preko Helanki i to sve. I sećam se, to stalno pričam studentima mojim, kako je taj moj čas, ja sam sve spremila, sve to bilo napisano šta će da bude, i kada sam ja završila taj čas i pogledala na sat, prošlo je pola sata. Dakle, ja sam to tako zbrzala sve i bila sam potpuno s vremenom izgubljena, i pošto sad kao ljudi su tu, pola sata je prošlo, ja sam uzela i rekla to je sada bio prvi blok, a sada ćemo još jednom sve, i okrenula sam sve iz početka. Tako da je to uspelo, nisu oni provalili, ali evo to je bio taj moj prvi čas negde na Banovom brdu, tamo na pijaci. Tu je bila ta mesna zajednica i onda se to polako razvijalo dalje. Tako se kotrljalo. Da. Koji je to trening bio? Koji si prvi održao? Pa to je neki aerobik bio. Da. Nešto to što sam videla, što se tada dešavalo. Ali opet kažem, ja bukvalno ne mogu da se setim sada da li je tu još nešto bilo. Na starom difu, znači tu kod Rajke, na Tašu. Tu je bilo par nekih časova. I koji je sad tu redosled bio? Bila je neka Ribokova konvencija u nekom momentu, ali da li je to sad već bilo posle godinu dana da sam ja radila ili je bilo... Ja kažem, nisam sad stila to da pronađem. Htjela sam, spremajući se za ovaj intervju, da malo to pogledam, taj redosled stvari, jer meni se stvari u životu dešavaju spontano. Ja nekako idem, go with the flow, i kako se stvari otvaraju, prosto mi je nevjerovatno kako mi se stvari otvaraju, i tada je tako išlo. Praktično sam počela da radim i u Sava centru, bilo u jednom momentu, sad isto ne znam da li je to, koliko je to trajalo, da to je bilo 6 mjeseci, godinu dana. Ja se divim ljudima koji sve to zapamte, kojim su redosledom išli. Mene kako je to vuklo, to je još bombardovanje bilo, tako da to je trajalo neko vreme. Znam da smo pod sirenama radili i da sam ja biciklom dolazila, jer nije bilo nešto prevoza, i onda se začuju sirene i ja vičem onim ženama, ništa, opustite se, pa neće vada nas od mesne zajednice da gaži, možemo da vežbamo, šta ćete kući da radite u skloništu, i onda smo tako vežbali i dok su bile sirene. Znaš kako, ovde, uglavnom, ajde kažem, evo, Emil je bio prethodni gost, i tu je bila i Jasna Đokić, i nekako kad su završili snimanje, svi su ovako sedeli, kaže, jevo te čoveče, šta sam ja sve prošao u životu. Znaš, kroz podcast se ja nekako trudim da ispričamo lepe stvari koje ste radili, koje smo radili, koje se dešavali, onda čovek u tog sećanja krenu da naviruje, onda tek shvati, mislim, jedna lepa prilika da se napravi retrospektiva karijere. Šta me zanima, kako si ti tada učila da postaneš instruktor aerobika? Znanje nije bilo dostupno tada. Nije bilo dostupno, i sad da me neko stvarno pita kako konkretno, ja zaista ne znam. Ja samo znam da kada god nešto vidim, ja imam takav neki analitički mozak, ja bih to tako rekla, i da mi čovek da ovako jedan mali, da vidim nešto, seminar, nešto, to sam primetila posle dugog niza godina, to nisam u početku znala, da ja to kada vidim nešto, da ja to tako nešto rašlanjujem i toliko to nešto razumem suštinu, jer nisam samo onako puki korisnik, gledalac, nego moram to sve da rašlanjem na delove i da mi skroz bude jasno zašto je to tako rađeno, kako, koliko, i negde sam čitala na taj način svaki čas koji sam videla i vrlo brzo sam ja to kapirala. Ja sam posle shvatila da, jer ja sam krenula se bavim edukacijom, bukvalno paralelno kako sam ja počela da radim, maltene sam počela se bavim edukacijom. Mislim, ja još uvek ne znam, a učim ljude. Ali kako sad ja učim ljude? Zašto oni ne znaju sad to što ja znam? Mislim, ja sam prvo bila vrlo malo iznad njih, kako bih rekla. Ali onda odemo zajedno na neki seminar i ja donesem 10 stranica ispisanih, ali pustim tog nekog drugog. Ali sad ti, šta si vidio na tom seminaru? Pa to isto tako mi što radimo. Nisu uspevali da odvoje te detalje, bitno od nebitnog, da shvate tu neku strukturu, sve to, a meni se to nekako, ja sam to prosto videla. I samim tim sam jako lako skupljala. I onda ne mogu ni da kažem tačno gde. Meni je bilo dovoljno da vidim jedan čas, ne znam, jasno na televiziji, da odmah skapiram da mogu to da ponovim.
Tako je nekako išlo. To je neka kombinacija te motoričke sposobnosti i tog načina i sama metodika koju sam ja kasnije napravila u svojoj edukaciji, koja je mnogima posle pomogla da postanu zaista sjajni instruktori na svetskom nivou. Način na koji sam ja rasklapala stvari, to, dolazili su mi instruktori koji 10 godina rade, tipa step ili nešto, i dalje ne razumeju kako da sklope te korake, a meni to niko nije objasnio. Ja sam to na neki način sama shvatila. Čak sam odlazila kasnije na te radionice kod ljudi koji su mnogo iskusni bili, i ja sam uviđala da oni nemaju dobru sistematizaciju tih metodika, da to oni nešto pišu, ali da to nije tako lepo matematički složeno kako bih ja složila. Ne. Reci mi, sad me to zanima, ja se isto često nalazim u toj situaciji, meni su stvari logične. Međutim, isto se bavim i edukacijama, i onda kada vidim da ljudi ne kapiraju, nije mi logično da ne kapiraju. Kako se kao edukator sa tim nosiš? Kako uspeš to da... Jer moj glavni cilj je da ih naučim da razmišljaju i da sami dođu do zaključaka kako da nešto urade bolje. Ne da ih naučim, ono, ja to kažem, naš sistem školstva je ono, prerasli smo ga za 100 godina. Ali i dalje mi je veliki izazov kako naučiti ljude da razmišljaju i da uče. I to je isto, ja moram da kažem, jedna vrsta, čini mi se, dara koju ja imam. Jedan moj kolega me nazvao, ti si kraljica banalizacije. Znači, ja mogu da uzmem jednu jako tešku temu i da je nekako razložim na takve delove da mogu da objasnim ljudima, da spustim na neki najniži nivo i da im bukvalno levkom u glavu sipam. Ja ne znam, znači recimo anatomija, koja je ozbiljan predmet koji ljudi uče, mislim ono godinama, ako hoće stvarno dobro da ga znaju, i tu ljudi padaju na difu i oni završe tu anatomiju i opet ne mogu da sastave sebi u glavi kad, šta, kako radi. Ja sam uspela da sklopim seminar od 2 dana na kome ljudi zaista razumeju kompletno kako telo radi. Biomehanika traje 2 semestra, anatomija traje 2 semestra, na koju foru ja za 2 dana uspem da objasnim ljudima kompletno da im bude jasno kako telo funkcioniš. Znači, to mi je naj, da kažem, popularniji seminar, evo sad će biti uskoro. Ljudi dolaze i ponovo na taj seminar, dolaze su mi difoci na taj seminar. Znači, nešto u tom rasklapanju stvari, mislim da tu treba imati taj pedagoški dar. I druga stvar, kad uđem u edukaciju, i kad uđem u taj proces, kada ljudi slušaju kad su oko mene, ja zaista nekako uđem u taj proces punim srcem, ja kompletno zaboravim na sve, ja zaboravim na vreme, zaboravim da jedem, zaboravim, ja toliko se unesem u to da oni svi to shvate, ja ih gledam sve u oči, ja ih pozivam da sa mnom komuniciraju, da mislim da doprem do njih nekako. Mislim da je to način kako ja zapravo, ali tu treba imati neki dar. Meni je mama pričala kad sam bila mala, oni odu u radnju, mene ostave ispred u nekom parkiću, vrate se nazad, a ja organizovala svu decu, postrojila ko će šta da radi, ko će gde da se igra, i pritom držim u ruci najbolju igračku, jer oni se, a veći od mene, mene slušaju. Znači, nešto tu jeste postojalo od kad sam mala bila, i moja potreba nekada to malo ja upravljam, jel? I da bude po mom, što i nije baš dobro ovako za privatni život. Ali definitivno, da bi u tome bila bolja, valjda sam nalazila načine kako da to... Znači, to je u stvari bio prvi Ninas tim, kad si još bila mala. Da, da. Pa ja sam još u osnovnoj školi napravila neku grupicu, pa smo igrali na neku koreografiju. Ja sam napravila tu koreografiju. Kako smo mi znali, deca, ne znam koji 5. razred. Ja sam bila tu glavna, stajala u sredini, nisam se tad bavila plesom, nego eto, ja sam smislila pokrete i napravila uz muziku, koreografiju. Tako da to je negde mene vuklo. I kad su me pitali ko malo šta ću da budem kad porastem, ja sam vikala da ću biti Lokica i bit ću učiteljica. Dobro, mislim da si prevazišla Lokicu. Da, a to mi jedna koleginica mi je za neki rođendan kupila knjigu od Lokice. Ona je izdala knjigu i onda je napisala ti si htjela da budeš Lokica, a Lokica bi stvari htjela da budeš ti. Mislim, tako mi je dobra ta bila fora. Da, mislim, to je realnost, da, to je realnost. Sad, ja sam u najavi rekao da si ti, ja stvarno to verujem, da si ti prvi pravi fitness preduzetnik ovde u Srbiji. I sad ću ti reći zašto to mislim. Bilo je fitness centara i pre Nine, ali si ti napravila biznis
prodajući ono što u tom trenutku niko nije, a to je znanje. Ti si bukvalno na osnovu svog znanja i svojih menadžerskih sposobnosti izgradila ozbiljan biznis koji je bio poznat kao Nina's Team. I ja se i dan danas sećam, to je bila neka 2000. godina ili nešto par godina kasnije, odlazim na posao, tad sam radio u jednom fitness centru kao instruktor, parkira se neki auto i na njemu piše narandžastim Nina's Team. I to je ono bilo strahopoštovanje kad pročitaš Nina's Team. I vi ste stvarno vladali fitness scenom. Kako si došla uopšte na ideju da pokreneš tu priču i da izgradiš ozbiljan biznis od toga? Da, ja opet moram da kažem da ja uopšte nisam došla na ideju. Da je ideja došla meni do mene. Meni su se stvari zaista dešavale. Ja sam prvo držala taj neki aerobik to i onda je bio taj Sava centar, onda sam ja tu obučavala isto neku devojku i to sam uvijek obučavala da bi mene imao ko da menja, da kad se meni napuni sala ima ko još da radi, to je iz tog razloga bilo. Onda sam počela da radim u Vasinoj ulici. Tu je radio neki kolega, IFS je držao neku akademiju, neki borilački sportovi, imao je slobodne dane, tipa ono utorak, četvrtak, subota, vada, on ponedjeljak, sreda, petak, i ja sam tu nešto radila za njega. Isto obučavajući tu neke instruktore da isto mogu sa mnom da rade, da mi pomognu, su me zvali na više mesta, ja kao pa kad me zovu ne mogu da budem dva mesta u isto vreme, ajde ja obučim jednoga pa da i on tamo bude. Eto, to je tako krenulo. I onda je on u momentu izašao iz te sale, otišao je negde drugde. I rekao je, Nina, ti moraš da imaš neko pravno lice da bi mogla da potpišeš ugovor s vrtićem. Ostani slobodno, znači meni više sala ne treba. I ja dođem kući i kažem, šta ja da radim, kako ja da formiram pravno lice i tako nešto potpišem. Meni mama kaže, pa nek se zove Nina's, mislim. Ja sam posle više puta zažalila što se tako zove Nina's po mom imenu, jer mi nekako to posle smetalo, čak su me malo izezali. Ono, umjesto me zovu Nina, zovu me Nina's. Dobro, to je bilo... pročulo se, jel pa ajde, sad je okej, ali u tom momentu je meni bilo samo daj neko pravno lice da registrujem da bi mogla da potpišem ugovor sa vrtićem da držim u toj sali i onda sam ostala trudna i onda sam shvatila da će to sve da ode dođevola ako ja ne nađem nekoga i tako sam pronašla prve ljude koji će raditi, a kažem, to je počelo da se širi na više lokacija, bukvalno kad sam ja počela da radim. Znači, i onda, ajde, obuči jednoga, obuči drugoga. Te prve obuke nisu bile zvanične nikakve neke institucije, nego prosto sam sedela s njima na treninzima i to beskonačno. Ti su mi prvi učenici bili i najbolji, jer sam ja s njima provodila jako mnogo vremena, analizirajući svaki čas do najsitnijeg crevca, gradeći sa njima koreografije, sve živo sam prosto s njima radila. I onda su ljudi tako čuli za tu obuku, čak među vežbačima prvo, onda su oni tu hteli nešto da, onda su počeli da dolaze iz drugih kluba, to se zaista desilo neverovatno spontano. I paralelno me zovu sa više strana, ja opet taman obučavam, odmah ih rasporedim i onda su se pojavile, da kažem, i te moje menadžerske sposobnosti da to negde uvežem. Mislim da je to zaslužno dosta, ja sam završila taj kurs jedan za ocenjivače sistema menadžmenta kvalitetom prema ISO standardima 9001, pošto mi se tata bavio standardizacijom, on je čovjek iz elektrotehnike, ali on mene uspeo na tim porodičnim ručkovima da ubedi da je značajno edukovati se u tom pravcu. Ja sam otišla na taj kurs, ja ispadoh nešto super na tom kursu, to je neki situacijni kurs, ima raznih nekih zahteva, čak su me nešto bili pohvalili da sam bila odlična, i ja sam dosta primijenila stvari odatle, znači kako napraviti sistem za menadžment kvalitetom. Šta je to kvalitet? Posle sam uradila i praktično diplomski rad i magistrirala na tu temu, znači menadžment kvalitetom u fitnessu. Kada razumeš šta je to kvalitet, a jako mnogo stvari je kvalitet, jel? I on se ne dešava slučajno. Onda se nekako u toj celoj priči razvijao i same procedure, sama obuka je dobijala svoj oblik, fond časova, tematske jedinice, šta sve treba da se uradi da bi se zaista proizveo instruktor. Ljudi danas kad otvaraju biznis, mi te hoćemo da imamo, ne znam, kurs, šta nama treba? Aha, trebaju nam profesori, treba nam, ne znam, fond časova, oni zapravo ne znaju šta im stvarno treba kao proizvod te edukacije. Šta treba da daju ljudima na kraju? Meni je trebao proizvod u početku. Znači, ja sam bila korisnik proizvoda. Znači, i samim tim bio mi je interes da proizvod bude dobar. Proizvod edukacije.
I onda je edukacija postala sve kvalitetnija. Tek posle je došao zakon po kome su ljudi morali da završavaju te kurse. U početku je to bilo potpuno... Dobrovoljno. Da, dobrovoljno, nije to niko ni kontrolisao tu. Da, šta me tu sad zanima? Svi ljudi, da kažem, ljudi koji su vladali fitnessom su ljudi koji su potekli iz tvoje škole. I bili su i ili kraće ili duže vreme deo Nina Stima. I to su stvarno ljudi koji imaju jaka imena i ostavili su trag. Kako si uspjela da ih prepoznaš? Pa isto mislim da je to upravo ovaj deo kada znaš šta je kvalitet, onda negde to vidiš. Mislim i u osobama, dobro, naravno imaš i neku intuiciju, ali između ostalo možeš i da ih proizvedeš. Mislim, nije samo stvar, ja moram da kažem, ja nisam dobijala najtalentovanije difovce, da bi sada oni bili sutradan. Ja sam dobijala obične ljude. Ali sam, ne znam kako tim sistemom, koliko je tu energije uloženo da se to stvarno sad kad pogledam iz ove perspektive, ja potpuno ne mogu da verujem šta sam ja radila. Znači, ja sam obilazila njihove treninge sve. Oni su imali svi interne kontrole, to su bili listovi ovoliki koji dobiju nakon časa sve što treba da menjaju. Ja sam imala snage da to obilazim, ja sam imala snage da svake nedelje organizujem sastanak, na svakom sastanku da organizujem radionicu. Na svakoj radionici je neka druga tema, treba imati tih tema za godinu, dve, pet, znači da se to sve vrti. Da smo imali vežbače, supervizore, koji su imali svoje ankete koje su popunjavali, a ne znaju instruktori ko je supervizor. Pa ja dobijem informaciju šta se njima sviđa i ne sviđa kao korisnicima usluge, jel? Tako da u tom celom procesu ljudi su nevjerojatno odskakali. Znači, ja bi recimo na kursu imala ljude i sad uvek možeš da podeliš te ljude na neke talentovane, neke manje talentovane i neke antitalente čak. Ali recimo da ja izaberem one srednje. Nisam ja, najbolji su odlazili svojim putem, oni su već imali neke svoje poslove, već su imali, ja sam čak nekad izabirala srednje ljude, ali su ulazeći u taj proces, oni posle bukvalno 6 meseci, kada ih pogledam sad u odnosu na onog što je otišao nazad u svoju salu i nastavio da se bavi na isti način, i ovi moji koji su bili ubačeni u vatru, znači oni su bili ubačeni da se vrte na 10 lokacija, svaki dan menjajući program koji rade, jer su morali da rade sa svim mogućim rekvizitima, u svim mogućim programima, znači oni bi za 6 meseci tako se nabildovali, da kažem, i u tim različitim komunikacijama sa ljudima, jer jedno je držati čas u Sremčici, jedno u Pančevu, jedno u centru Beograda na Dorćolu sa onim gospođama, znači to su bili potpuno različiti ljudi i ti instruktori pokušavajući svuda da se negde pokažu, jer su bili ocenjivani stalno između sebe i od vežbača, vrlo su jasnu sliku dobijali gde treba i šta da isprave. I mislim da se tako gradilo. Nije se to samo tako, nisam ja samo izabrala dobre ljude. A reci mi, jesi li srela u svojoj karijeri nekada nekoga koji je imao isti pristup kao ti poslu? Marko Geršak u Sloveniji. Ok. Koja to je moj kolega s kojim, moj dragi, evo sad idem za vikend da držim tamo neki seminar. Mi kad smo se upoznali, on je već 10-15 godina radio to isto i mi kad smo počeli pričamo, bukvalno smo radili, on je krenuo isto od neke mesne zajednice s tim što je on živo u Sloveniji, a u Srbiji. On danas ima lanac fitness centara koji su zgrade, standard u Sloveniji i profitna razlika koju ti možeš da ostvariš od onoga što je broj ljudi, članarina, prostor i tako dalje, i u Beogradu prostor nije moglo da se meri. Ali bukvalno mu je razvoj bio sličan. Znači, od grupnih programa, personalni, doduše on je onda kupovao teretane, i posle edukacije i tako dalje, tako da eto, on mi je bio u tom smislu sa svim tim aspektima, da kažem, sličan. Mislim, upoznala sam te neke prezentere međunarodne, ne znam, Jorg Siros koji je svoju školu napravio, koji isto čovek vidi detalje, znači, ali do zadnje one dlačice, i prosto čovek mora da ima u sebi tu želju za kvalitetom. Ja ne znam kako bih to drugačije nazvao. Znaš šta te pitam? Meni je to fascinantno, to što ti sada pričaš, i ja tako isto vidim posao, ali evo za 20 godina koliko sam u menadžmentu, nisam ušao u fitness center i zatekao situaciju da imaju jasno definisane procedure, da imaju standarde, da postoji taj neki, da kažem, development plan za ljude,
I sad me zanima, ok, ti si to, sad ću ti opet reći, to mi je bilo prirodno. Mislim da stvari dolaze negde, da se rađa potreba za stvarima koje radimo. Kako si ti znala da to sve treba da uradiš? Pa kažem, taj kurs oko menadžmenta mi je značio. Ja sam istraživanje svoje magistarsku tezu, ja sam obišla 21 klub ispitujući elemente sistema kvaliteta. Tu sam radila i ankete sa ogromnim brojem vežbača, radila sam od toga da uđem i da pitam šta je vaša politika, šta je vaša misija, vizija, šta je, to je neverovatno bilo, da ljudi nisu znali u tim centrima ne šta im je politika, nego nisu znali kako im se zovu zaposleni, zaista. Znači, nije postalo ništa na papiru, nikakva pravila, nikakva struktura. Prosto fitnes su otvarali ljudi. Ja moram da kažem da ipak od nas u Srbiji, mislim, ko je otvarao fitnese u to vreme? Čemu je služio fitnes? Mislim, sad možemo da kažemo ili da ne kažemo to. Kaže slobodno. Ali, realno su se u fitnesu prale pare. I to je bilo način kako možeš da jednim takvim udruženjem otvoriš da tu sad bude neko keša, da te niko ne proverava, jer nije firma, nego je sport. Prolazilo je to dosta dugo tako. I takvi su onda i ljudi otvarali fitness. I mislim, to je dugo se zadržalo. Drugo što se po podrumima otvaralo. Svuda u svetu su drugačiji nekako objekti bili za rekreaciju. Mi smo sve imali po skloništima. Opet zbog cene skloništa i tako dalje. Naš ovaj razvoj je bio vrlo interesantan. Da, dobro, kod nas to sve ide malo težim putem, ali ja mislim da to što ti kažeš, ušla si, ljudi ne znaju svoje zaposlene. Ja imam osjećaj da se to ništa nije promenilo ni 20 godina kasnije. Recimo tada kad sam radila istraživanje, bilo je u Hyattu neki fitness koji su imali proceduru, ali zašto? Zato što je to bio sistem koji je imao hotelski sistem i to su prosto znali, a ovi ostali klubovi postojali su ti, to se zove u menadžmentu usamljeni komandos, taj čovjek koji sam jedan sve radi i to je postojalo, ali čim se taj čovjek skloni sve se rasturi. Suština održanja kvaliteta je da on može da opstane kada menjaš ljude, kada menjaš šta god unutar toga, da čak i sam glavni ko je menadžer, vlasnik i ostalo može da se izmakne i da sistem može da funkcioniše. To je negde bila i moja želja da to sve napravim i da ja mogu dalje da razvijam, da mogu da se oslonim na neke ljude i da firma može u tom smislu da raste, ali sam se negde zaglavila, čini mi se, u našim prostorima Srbije. Ja mislim da je to ovako bilo. Ja se sećam našeg sastanka negde u Beogradu, kad si ti rekla da taj standard, eto, napravit ću paralelu s Les Millsom, to na način kako Les Mills raste, da ti kada si upoznala malo sistem, da si shvatila stvari da je to ono što si ti postavljala, i da te tržište na neki način i gušilo veličina našeg tržišta. I dalje misliš da je tako? Nisam te sad najbolje razumela, dakle... Da je potencijal koji si napravila, evo recimo standarde koje si postavila, Les Mills koji je deo, kažem, mog biznisa, se zasniva na standardima i ti si tad rekla da to kada si kasnije uvidela kako Les Mills funkcioniše, da je to u stvari identično ono što si ti postavila, i da si verovala da si mogla mnogo veći uspeh napraviti, da si ne bi bila na drugom tržištu. Jeste, znači ovde zaista nije moglo. Mi nismo za početak poslovali legalno. Znači ti ne možeš da se boriš protiv nelojalne konkurencije ako niko ne kontroliše to tržište. Znači to je prosto, može da radi bilo ko, načine kako se dobijaju dobri prostori, kako se, to se sve preko nekih kontakata političkih dobije, nerealna cena prostora gde onda ti ne možeš da se takmičiš sa takvima, ali tako. Znači nije bilo tržište kako bi bilo u nekoj drugoj zemlji gde vladaju neki zakoni. Znači i ništa nije moglo u tom smislu da se ostvaruje, gde ti sada recimo kažeš sad mi imamo kvalitet ne znam koliko bolji u odnosu na negde drugde, sad ćemo mi da cene dignemo i da kažemo ko hoće kvalitet, on će da vežba kod nas po većoj ceni. To nije prosto moglo, mi živimo u zemlji koja nije imala takav standard da bi vežbači prosto mogli da odvoje taj novac i ako vide i primećuju razliku. Znači mogu da primete razliku treninga ovog i onog, ali jednostavno, čini mi se da nije bilo plodno tle i da sam ja nekako na mišiće uz entuzijazam svih tih ljudi koji su bili tu. A zaista jesu, i oni su od mene nekako pokupili
I bilo je tu stvarno kvalitetnih ljudi, neverovatno, predivnih ljudi kao ljudi, na kojima nije bilo teško, oni nisu gledali na sat, ja koliko ja sad radim, nego čekaj, treba za nas to da rešimo. I sve su radili. Svako je radio sve poslove. I onda smo sa tom energijom mogli da guramo neko vreme. Ali mislim da to nije bilo dovoljno plaćeno, zaista. Ne mislim na sebe, mislim na generalno i njih. I sve što smo mi mogli kao profit da izvučemo, nismo mogli da dovoljno unapredimo ceo taj biznis, iako smo bili svesni da smo iznad ostalih u tom momentu. Sad, to je verovatno i neka moja menadžerska greška, ne znam, uči se čovjek dok je živ. Možda nisam na pravom momentu podigla cene, možda nisam postavila uslove kako sam ja prostore iznajmljivala. Sad. Ne, znaš šta ja mislim? Evo, sad smo baš prokomentarisali pre snimanja to oko cena, da sve raste osim cene u fitnessu koje padaju. Ja sam isto bio u jednoj fazi dok sam držao klub, napravio sam sastanak sa timom i rekao sam ovako, neću više dati ni 1% popusta ni na jednu članarinu, jer ako je popust ono zbog čega neko treba da dođe u moj klub i imamo ovakav tim i radimo sve što radimo i ako ljudi dolaze zbog popusta, onda ću ja da zatvorim klub. I baš nam je bila ta teška ta godina, iako znam da smo bili najbolji u gradu, iako znam da su drugi bili ono 10 godina iza nas i u marketingu i u onom iskustvu koje se nudi na treninzima, bukvalno su ljudi ulazili unutra kad su vidjeli da smo mi 500 dinara skuplji, tipa to je 4 eura, eto čisto posto se regionalno gleda podcast, odlazili su u druge fitness centre bez da imaju želju da probaju da kažu ok, ajde da vidimo čemu se radi. I to je taj, ja ne znam ni kako protiv toga da se boriš i danas, jer je danas taj rat cenama još izraženiji, što je konkurencija veća, umjesto da se ulaže u uslugu, neko kada otvori klub, on spusti za euro niže od onoga komu je direktna konkurencija i prosto ono, baš idemo u smeru koji se meni ne sviđa. Da, teška je situacija po meni, ne mislim sad samo na fitness, mislim na generalno u zemlji celoj, znači kako su standardi uopšte morala, etike, kvaliteta, kao neki dinosaurusi su ljudi koji to negde hoće da sačuvaju i prosto u tom trenutku slušala sam te priče kako se razvijao, ne znam, i neke druge oblasti kako se razvijale, imate u jednom momentu taj boom, gde onda ima jako mnogo tih, nije bitno sada, agencije za marketing, prvo imaš jednu iz koje su se svi rodili, onda iz te se rodi 100, onda tih 100 spusti cene, ovi neki kvalitetni savi u glavu da prežive, onda se ovi pogase i onda opet negde opstanu, onda se napravi tržište koje je normalno. Znači, negde. E sad, mi se tek razvijamo zapravo u pravcu toga i treba to preživeti. Da. To je moje mišljenje. Ja sam se iz tog razloga, ja znam i ko sam i šta sam i šta sam napravila i šta mogu, ali mislim da nije bilo plodno tle sad u ovom momentu dalje se širiti. Sad je moj fokus kompletan na edukaciji, mislim da tu mogu da pružim jako mnogo. Moji ljudi i dan danas osvajaju nagrade za najbolje trenere svuda po svetu. Znači, stvarno postaju i menadžeri i sjajni treneri i čak i da ne ulažem ništa u reklamu, meni ljudi dolaze po preporuci. To je ono što mene raduje i što se stvarno tu nalazim i ja kad uđem u taj proces, evo sad mi se upisala 43. generacija i ja kad uđem i osetim tu energiju te generacije nove, potpuno ta posvećenost koju ja imam, želja da ih zaista naučim i svaki put kad oni onako izađu oduševljeni, zadovoljni, osvešćeni, vidiš im u očima da im se promenio pristup kompletno telu, pa čak i životu, tako, svašta su mi nešto ljudi govorili tokom dugog niza godina, tako da me to ispunjava i nije mi neophodno sada da eto, mora to da bude mega giga veliko, može samo da bude za one koji znaju šta je kvalitet. Pa dobro, negde ti si ceo svoj život i prodavala znanje. Je li tako? Jeste, da. I na tome si i gradila svoju karijeru i mislim da zato i traješ koliko, evo sad, 20 i kusur godina, je li tako? Da. Ove, da, to nije lako. Od 99. recimo, da ja računam kao od 99. Iako sam i pre toga, kažem, držala nešto, ali od 99. da je klub krenuo.
Reci mi, šta ti je bio najveći izazov kad si pokrenula Nina Steam i kad je to počelo da raste? Ja pretpostavljam da ti nisi imala potrebu da radiš marketing, jer su vas bukvalno vukli za rukav. Ja se sećam kako god je imao salu, tamo je Ninas bio prisutan sa svojim instruktorima i Ninas je držao grupne treninge. Ja sam tu bila i malo glupa, to je onaj mali Perica kako zamišlja svet, i onda meni to bilo strava kad god se otvori neki klub, kako ćemo mi biti ti koji radimo. Zapravo su ljudi nas koristili da im pokrenemo posao, a ja to nisam dovoljno naplaćivala. Znači, ja sam tu pristajala da radim pod nekim uslovima koje bi možda radio neki početnik, nego smo mi računali, ćemo mi da napravimo posao, i onda smo to razvijeli. Ja sam napravila dosta tih nekih, da kažem, i greškica tu, ili greški velikih, u smislu toga da sam gubila energiju na stvari koje ne bih posle naplatila dobro. Znači, pokreš ljudima posao, napreš im sve, a onda oni sutra uzmu i dogovore se sa instruktorom da rade bez Nina's Teama, jer su već imaju tu instruktora, već toga je bilo. Ja sam to imala u ugovorima, sve. Ja sam sve papirima pokrivala. A onda kad dođe do toga, kreći, moguće ću sada se sudim sa ovim ljudima i sa njima i sa ovim jadnim instruktorom, i onda ja se ne krenem to da radim, i eto, onda kad su videli da može, onda su i ovi neki drugi se ohrabrili, eto, neće ni da ide na sud. I ja sam nekako odabrala da mirno spavam. Ali su me, bilo je zaista ljudi koji su me ujeli za srce u tom smislu. Znači, možda je trebalo još malo da zategnem tu nekako priču, da to ne može nikako, ali računala sam, a nema veze. Mogu ja, nije to problem. I onda dosta životne energije ode na to. Znači, otvarali smo svuda, i šta je bio izazov? Ne znam šta je, sve je bio izazov. Mislim, prikupiti ljude. Ja mislim da ako sam se od nečega kroz život umorila, onda je to od tog prikupljanja ljudi. Jer treba ti marketing, nije da ti ne treba. Ja moram tu da kažem, meni je tada jako mnogo pomogao Uroš, tadašnji moj muž koji se bavio, on je bio magistar marketinga, i on je zaista tu mene i naučio, i umeo je to da napravi na pravi način. Ta ljudi nisu ni znali da koriste dovoljno ni internet, ni Facebook kad je bio, mi smo tu dosta bili jaki, i taj deo je bio važan. Znači, i sam brand, kako je on to sve, imala sam ja, moj drugar jedan još iz srednje škole mi je nacrtao prvi moj logo, i to sve se kretalo, shvatala sam ja da tu treba toga, ali nisam imala neko znanje iz te oblasti. I to se na kraju uobličilo kroz Urošev rad koji je doneo taj jedan ozbiljniji marketing, tako je, jer je on radio za velike brendove i zna šta je brend i kako u tom smislu. Dobro, ja sećam stvarno, to je bila ona narandžasta boja koja je tako bila upečatljiva. Imali smo boje kluba od početka. Da, bukvalno svi su uvek imali majice Nina, sve je bilo onako po PS-u. Kažem, to je stvarno bilo strahopoštovanje. Ja se sećam, ja sam tad ušao u fitness 2000-te, vi ste tad bili već u ekspanziji, i strašno se sećam, i kada rekao sam, ko su ovi, to ti je Nina's Team. To je tako izgledalo. Da, i bila je nevjerovatna energija, pojavljivali smo se svuda, dakle, tako smo pravili prezentacije na kraju godine, ko je šta ostvario, pa kad ti vidiš koliko je to časova održano, koliko je to vežbača prošlo, koliko je konvencija bilo. Mi smo bukvalno imali situaciju da u jednom vikendu smo u 5 zemalja, oni mene zovu u 5 zemalja, ali ja sam uvek išla s tom pričom da je to Nina's Team, i kad ja ne mogu, ja šaljem ljude. I svuda sam slala ljude kad mene pozovu. I u 5 zemalja da mi nastupamo za isti vikend. Mislim, nevjerovatno, na velikim događajima. Stvarno se to posle proširilo do nevjerovatnih razmera, ali sve je krenulo vrlo naivno. Šta zna dete, šta je 500 kila, bukvalno tako. I kreneš, i ta, ovo sad treba se reši to. I sve ćemo sami, od čišćenja do pravljenja letaka, do pravljenja odeće. Sad sam se da smo sami sekli, ono, još je Suza i Andrijana tu, sekli su majice, pravili neke, da ne budu one obične t-shirt, nego da to bude neki fazon. Suza uvijek bez rukava, tako. I te kostime, i to, mislim, to je nevjerovatno. Šta se tu sve dešavalo? Zaista mislim da sad u ovom momentu novu ekipu takvu napraviti bi bilo teško. Potreban je taj zamajac. Gde god čovjek da dođe, za početak je potreban zamajac. Ne može se to samo desiti. E, kad se desi taj zamajac, onda je potrebno i da budu ti ljudi koji to prihvataju, koji kreću to da vrte. I onda oni sami već proizvode, kad se to zavrti, onda je nevjerojatno. Znači, to samo tim može da uraditi.
A ne može sam čovjek. Zanima sad kad si rekla ljudi. Ljudi su izazov i dan danas. Danas su još mnogo veći izazov. Nekad si još i mogu da nađeš ljude koji hoće da rade. Danas možda nađeš ljude koji hoće da primaju platu. Bar ja to tako vidim. I šta misliš da si mogla uraditi drugačije? Jer mislim da bi to možda bio važan savjet ako misliš da znaš da ti ljudi ostaju, da ih vežeš za sebe, da ne odu za... Ja pretpostavljam da je vlasnik džima došao i rekao, ok, zašto bi ja davao Nini proviziju, evo ja ću tebi dati to, da ti ostaneš kod mene. Mislim, to je danas ono naš taj, ja to kažem, balkanski mentalitet. Da, teško je. Za početak, u početku su to i radili manji instruktori. Mi smo imali 5 nivoa instruktora. I prvi tim, drugi, treći, četvrti, peti. I kada je neko u petom, na petom nivou kod nas, prvi gde god drugde da ode, vrlo je to zeznuto. A ja ne mogu, kako da kažem, ako neko sa petog nivoa ode u neku drugu zemlju i tamo postane najbolji instruktor i menadžer u roku od 6 meseci, a ne može se probiti od ovih haždaja ovde, i tu bi čekao ne znam nija koliko da dođe u prvi tim. Znači, to jeste bila pozicija malo nezgodna. A opet, sačuvati pa davati na kašičicu, to nikad nisam umela. Ja u svojoj edukaciji dajem na lopate, ne mogu da uzmu sve što hoću da dam. I ne mogu tu da kalkuliš. Ne znam, stvarno ne mogu tu da sam ja sad kao manje davala, pa da oni nisu bili u kontaktu sa svim procesima, svim procedurama, nego malo po malo, pa ne možeš ti, ovo ono. Nego sam ja ljude gurala u vatru i mogla bi da se napravi jedna dobra analiza šta su tu bile ozbiljne vrednosti, prednosti, snage, šta su bile greške, slabosti. Ali ja ne žalim ukupno gledano, znači to je dugo trajalo, nije to moglo da traje toliko dugo da tu nije bila čvrsta osnova, raspalo bi se to mnogo brže u tom smislu, nego je to dosta dugo trajalo, dovoljno dugo da ja zadovoljim sve svoje ambicije u tom smislu i da ja steknem ogromno iskustvo i da ono što je moj zapravo bazični posao, ta edukacija, mogu da dovedem na taj nivo na kom je to sada. Tako da to je bila neka radionica, ukupno gledano, i sada me neko pita da to radim, nisam sigurna da bi ja to sad radila. Znači, teško je. Ne prosto, ja volim da živim, znači hoću da imam penjanje. Mislim, mogu to kažem, moje penjanje traje ceo dan. Ja hoću da idem u prirodu, ja hoću da budem mjesec i po dana na moru. Tu su me uvijek pitali kolega, da si ti Nina normalna, ti u tom biznisu i ti odeš na mjesec i po dana. Da, ja odem na mjesec i po dana na more. I ne interesuje me. Ma nek propadne sve, ja hoću da živim, jer ja radim vikendima. Mi smo po vikendima po svim mogućim konvencijama, držim edukacije, radim uveče, ne mogu socijalni život da imam, jer sam uveče na trenizima. Pustite me na miru, hoću mjesec i po dana, ovako onako niko neće da vežba preko leta, zaključam ako treba. Ali uvek je bilo ovih nekih mlađih koji mogu da rade. I ja sam tu zapravo birala život. Uvek ima ljudi koji hoće samo da rade i nemaju život. Ja sam uvek imala život. Htela sam da izlazim, htela sam da budem s tom decom svojom, htela sam da imam lepu kuću, htela sam da putujem, da idem na tako neke stvari, na skijanja. Mislim da je van svake pameti, ok, super, ko voli posao i ko je spreman da spava u kancelariji i da ga tu ispunjava, ono, just do it. Ali što ti kažeš, mislim, postoji život i van posla. Da. Postoje lepe stvari koje nas voze. Tako da ovde, ovo što si me pitao, da moglo je tu razni nekih stvari da se desi, ali mislim, na ovom tržištu to bi bila ozbiljna kamenčina koja se gura. Po cenu svega i svačega. Po cenu zdravlja, po cenu privatnog života, po cenu pitanje. Kažem, je li tržište, kao da nije plodno tržište. Evo, pogledajte sad po bilo kojoj oblasti u Srbiji. Da li je plodno tržište za nekog baš kvalitetnog stručnjaka u nekoj oblasti? Šta radi onaj najkvalitetniji? Nije bitno sad arhitekta ili pravnik ili evo šta im se dešava na poslovima, kako oni lete sa funkcija svojih jer su nefleksibilni. To mi je bila karakteristika. Ja sam nefleksibilna. Da. Znaš, ti si držao klub Flex, a ja sam bila nefleksibilna. Nisi radila na mobilnosti dovoljno. Ja sam inače vrlo fleksibilna što s toga tiče. Bavim se jogom i jako sam fleksibilna, ali recimo kada treba da se izda licenca i neko nema adekvatnu edukaciju i papire, ja se izvinjam, ja sam jako nefleksibilna da se tom čovjeku izda licenca. I ta nefleksibilnost, zašto je to od ovoga i onaj, od tetkine strine. Mali. Ja sam nefleksibilna.
ali zapravo imam neke kriterijume ispod kojih ne idem. Moralne, etičke, po pitanju kvaliteta i trenutno nije pogodno tle, osim u edukaciji da ljudi to prepoznaju. Ja im odmah kažem na edukaciji. Ljudi, imate da hoćete da uzmete papir. Slobodno. Dakle, papir, kod mene ne možete doći po papir. Znači, kod mene dolazite da ozbiljno učite. I od prvog dana edukacije radit ćete domaće zadatke svake nedelje, pa ćete da prezentujete, pa ću ja to da komentarišem, pa ću reći da ne valja, pa ćete vi opet, pa ćete da plačete, pa ćemo onda da ispravljamo to, pa ćemo da razvijamo razno razne osobine ličnosti, ne samo motoričke sposobnosti i tako dalje. I onda će se to pretvoriti u nešto što ima smisla na kraju. A ovo za papir... Mislim, mogla sam ogromne pare da zaradim sa tim. Samo da izdajem znam, papir. Neki su i zaradili i zarađuju i dalje. I zarađuju i dalje. Zarađuju i dalje. Da, što, i to je ta nelojalna konkurencija. I dobijaju diplomu. Dobijaju, da. Meni je isto ta priča oko tih sertifikata i svega onako malo apsurdna, jer prvo, ko ima pravo da izda diplomu i sertifikat? Ko si bre ti? Jako je strašno. To je ono što je meni upitno. Drugo što, kada mi dođu, recimo, pošto radim dosta često selekciju za klijente, i onda već znam koga tu mogu očekivati, i ono što prvo što mi stavljaju jeste papir. Ja kažem, samo vi to lepo spakujte, ono što meni treba, to ću ja da vidim sada, a vi da pokažete. I recimo, ja svima kažem, mene, na nas u Les Mills, to ne sam da ti objašnjam kakva je tu situacija kad kreću iz inostranstva, kao, možemo mi to da kupimo? Vidi, druže, ne možeš, jer ti sutra kad odeš tamo treba nešto da pokažeš. A ako ja potpišem taj tvoj sertifikat, a ti to ne pokažeš... Da. Ali kažem, eto, to je... Volao bih kasnije da se malo dotaknemo toga, jer mislim da je važno da mladi ljudi koji ulaze u ovaj posao i žele da traju, da moraju da shvate da ne treba da uče zarad papira, nego zarad znanja. Jer ih, bar ja mislim da ih niko neće zaposliti zato što imaju neki papir, nego će ih zaposliti ako budu vredno radili, ako klijenti budu zadovoljni, ako budu ono, neko ko će privlačiti posao, privlačiti ljude. Mm. To je bar moje mišljenje. Naravno. Ali papir se podrazumeva opet. Ima i tih ljudi neki koji su kvalitetni, a koji nisu ispunili te zakonske regulative, pa da sa tim oni mogu zaista da rade. To se isto viđa na tržištu. Dok sam bila predsednik komisije za licenciranje, ljudi su slali. Oni jadni mislili da su platili neku edukaciju. Ta edukacija je potpuno neregularna. I onda patnja ono kako sad ja ne mogu da dobijem licencu. Ali moram da kažem da sam toliko duboko ušla u jednom momentu u celu tu priču. Sam radila sa fakultetom u Novom Sadu, sa Timsom, radila sam na Visokoj sportskoj zdravstvenoj školi, radila sam na Sportskoj akademiji, sa fakultetom gore sam isto imala saradnju po nekim pitanjima. Radila sam sa svim organizacijama u oblasti fitnessa, da tačno znam gde se šta, gomila nekih kurseva koji su međuvremenu desili, su neke prepiske mojih kurseva sa nekim mojim ljudima koji su bili jeftiniji pa su onda nastali da rade po mom programu i tako dalje. Ali način kako se na kraju dobija, ja moram da kažem, ne samo na kursevima, nego i na fakultetima, kako se dobija papir i kako se dobija sa šesticama i šta taj zna da radi na kraju. Znači, svaka edukacija, ja to mogu mladim ljudima da kažem, svaka edukacija koja ne sadrži ozbiljan ispit na kraju, ali ozbiljan ispit, koji podrazumeva, bar u ovoj našoj struci, i praktični prikaz, i verbalno izražavanje, i pismeno izražavanje, i masu nekih delova još koji tu treba da se odrade. To nije ozbiljna edukacija. Znači, ti si nešto slušao, danas su ti kursevi najdivniji, najpopularniji, da ti dođeš, neka imena dolaze, i to vrlo slični ljudi se vrte, oni su imena, ti dođeš, slušaš s pola mozga, pola gledaš u telefon, i ti završiš to i dobiješ da si ti to slušao. Čak na nekima i ne piše da si slušao, nego da si završio. Šta si ti tačno završio? Da pitaš tog čoveka šta je on čuo. Ja sam radila tu vrstu ankete. Šta si ti čuo kad si slušao neko predavanje? Mislim da ljudi nisu svesni sami svojih kapaciteta, koliko mogu da upiju znanja kada nešto slušaju. E zato ja stalno proveravam šta su čuli. Na moje prezentaciji, recimo, anatomije, imaš par slajdova, a onda idu pitanja šta je bilo na prethodnim slajdovima. I onda se ljudi zacrvene ovako, ne mogu da ponove šta je bilo pre tri slajda, onako tri reči. I onda se probude.
I onda sledeći put kad budu pitanja, kad ja pitam i dobro koliko onda ima kostiju u čovekovom telu, vidiš odjednom se javljaju. Znači njih je sama ta činjenica da ih je neko prozvao, probudila da oni ipak to prate. To ljudi ne rade na edukacijama. I samim time, a da ne kažem sad na ispitima da prolaze, kakve sve stvari prolaze. Kakvi sve diplomski radovi, kakvi sve... E tako, ja sam tu opet kažem, za ovo društvo neprilagođena. Pa dobro, mogu bi reći da se slažem sa tobom, zato što ja sam vrlo često u podcastu prozivao naše fakultete, državne fakultete pre svega. Prvo što su nefleksibilni, nemobilni, jer oni i dalje proizvode profesore fizičkog vaspitanja. A to je druga vrsta fleksibilnosti. Ja ne mislim na tu fleksibilnost. Znam, ali druga stvar... Recimo, ja kad sam upisao fakultet, ljudi koji su bili sa mnom na godini, to su bili stvarno ljudi koji su to onako iz srca želeli da rade, voleli su to. I onda, ja sam radio par godina na faksu i generacija za generacijom koja je dolazila je sve manje volela tu struku, a sve više je dolazila zarad toga da što će imati, ne znam, raspust 2 meseca leti i mesec dana zimi. I ti ljudi su danas angažovani na fakultetu kao asistenti. Znači, ljudi koji ne vole dovoljno našu struku, danas ljude treba da inspirišu, da se sutra time bave, raste, rastu. To je negativna selekcija, ali u Srbiji je generalno negativna selekcija. Mislim, nije to u našoj oblasti tako. Negativna selekcija dozvoljava da ljudi koji nisu najbolji u datoj oblasti dobiju dobre pozicije zato što su poslušni, zato što rade nešto što se očekuje. Ja sam vrlo bila nepodobna na mnogim mestima zato što ustanem i kažem. I to sam ti rekla kad si me pitao za intervju, jesi ti sigurna, ajde, pa su me posavetili, ajde, nemoj baš imena i to sve da govoriš. Ali suštinski, gde god sam radila, davala sam srce i dušu. Besplatno sam radila. Gomilu stvari sam besplatno radila. Mislim da ne navodim sada sve. Da bi na kraju izašla iz priče tako što, eto to, upravo, ali sam postavila neke standarde. I ja mislim da može da se zavrti na fakultetima, ja sam radila dugo na fakultetu. I onda kada ja sebi zadam zadatak da pokrenem energiju unutar godine te i da napravim tu neku priču, imaš tu sad i razne sredstva, pomoću animacije, pomoću razno raznih, gde oni jedni druge nešto ocenjuju, gde se prave prva generacija, recimo kad sam uvela to interno ocenjivanje studenta među sobom, oni su mi pisali peticiju da to ne žele da rade. Jer su bili, kako ja sad kolegi da napišem šta ne valja i tako da. To je nevratno. Posle toga, kako se to razvijalo, generacije su potpuno srećne ulazili u to, srećni da umeju da vide detalje, jer on ne ume ni sam da uradi, ali ume da vidi da to ne valja. I to sve može da se pokrene. Ako imate pravog vođu, koji je zaista motivisan i koji negde voli instituciju na kojoj radi, to može da se pokrene, ali onda neverovatno da takva osoba zapravo smeta. Naravno, zato što ti teraš druge da rade. Da. Mislim, jednom sam ja tako na veću, nije bitno, sad radila sam nekoliko fakulteta, pa ne moram ni da kažem na kom, ustala i tu se počelo pojavljaju pitanja što studenti ne dolaze na nastavu, kod mene su uvek dolazili. I kako mi, eto, ti seminari se dešavaju, zašto fakulteti ne organizuju seminare. Ja ustanem na veću i kažem, hajmo ovako, da napravimo svakog meseca jedan profesor da organizuje seminar u svojoj oblasti, bez obzira šta predaje. I da na kraju godine izmerimo koliko je ljudi bilo na tom seminaru. Bude komercijalni seminar, da se naplati to znanje, da vidimo mi koliko je to znanje na tržištu potrebno. Šta misliš kako su me volili posle toga? Ostali profesori kojih neki su... Sasvim je bilo okej, neki su bili sjajni i stvarno su svoje struci, a neki su bili čisto oni koji nešto tamo pišu, nešto čitaju, nešto, nijedan student neće to da dođe da sluša. I onda kad se postavljaju ti kriterijumi, ako sama organizacija ne prepoznaje i nema kao cilj kvalitet, nema ništa od kvaliteta. A ako je organizacija postavlja za cilj profit, ima profita, ali nema profit kvaliteta. Profit će biti, ali kvaliteta nema. Ako kod nas još uvek nije u edukaciji, ni u fitnessu, daleko, gomili drugih oblasti koje bi trebalo, nije kvalitet postavljen kao kriterijum. Tako da, lako je merljiv kvalitet. Slažem se. Mislim, to samo se izmere sve strane koje su zainteresovane od strane menadžmenta, od strane korisnika, od strane samih zaposlenih, to se sve izmeri, mi smo se merili, to su se ocene dobijale, prštale na kraju sezone, ko je najviše doprineo, ko je
po raznim pitanjima bio najbolji, kad sam to pokušala da uvedem, sad opet da ne kažem organizaciju oblasti fitnessa, kad sam pokušala da uvedem ponderaciju neku, kako se dobija nagrada za najbolji klub, za najboljeg trenera, i ne može da dobije neki koji nije najbolji, zato što je u tom momentu baš zgodno da taj dobije. Nego da se zna ko je, hajmo da vidimo koliko seminara je održao, koliko je, ne, to se sve merljivo. Neće niko to da meri, pa čekaj, kako će onda tetkina strina da... Tetka iz Amerike, da. Dobro, to, ja kažem, zaista, to jesu onako bolne stvari. I znam dosta ljudi koji se osjećali onako bez veze, baš zbog toga što, znaš, ti stojiš i gledaš nekoga ko prima neku nagradu, kogod da tu nagradu deli, pa čak i da je krovna organizacija, kako se zovu, a znaš da je nije zaslužio. I onda kažeš, jebote, pa vidi, znaš, to se dešava i na mnogo višim nivoima. Tako, po cijeloj državi. Od gore tako, ide sve, pa polako nizbrdo. I onda ja nisam nikad dobila nagradu od krovnih organizacija. Ja sam dobio prvi, valjda je tad nešto vredelo. Tad sam još ja bila u komisiji. Hvala. Okay. Ali, znaš, ja to ovako pokušam da razumem. Bar mi koji imamo mogućnost da menjamo stvari, eto ti kroz edukaciju, ja kroz edukaciju, meni je nagrada ono što je rezultat mog posla. I ti ja, kad smo se dogovarali za snimanje podcasta, ti si samo rekla, moji studenti uvek znaju. I to je ono što je tvoja vrednost, znaš. To je ono, kada ti sa svojim poslom ostavljaš trag. Meni taj papir koji će mi neko dati iz nekog interesa, jer ja iskreno, evo, ne znam nikada, nigde u svetu, neko od nas, kada je fitness u pitanju, da je neko dobio nagradu, onako, zato što je stvarno zaslužio. Uvek je to bilo, evo, kreni od IRS. Ne znam da li si nekad pristovala, ali tamo to je, to su takvi dupe uvlakači, da ti to ne možeš da veruješ. Dobro, imaš... svuda je to, ali treba i to znati o ljudima. Ja kažem, onaj ko se razočara, uvek je kriv onaj ko se razočara. Zato što je pogrešno verovao. Ja sam možda više malo verovala u neke vrednosti ljudske, malo sam rasla na Mesecu, tako mi je rekao, tad je bio zamenik dekana, Branko Bošković, on kaže, Nina, ti ko da si, ti u nekoj Nemačkoj da si živala, da si rasla, ti tako, ne, ti ode u Srbiju, nisi, i to što ti se dešava, kad ti se dešava, prosto nisi ti osetila baš ovo podneblje najbolje, kako ovde stvari funkcionišu, a došla sam u situaciju da bude mnogo visoko. I opet ne sa nekom, ja sam samo želela svašta nešto da radim, da utičem, da napravim, da valja i tako dalje. I u tom nekom su me uzjašili razno razni, ja sam bila magare jedno koje to vuče sve, jel? I nisam shvatala šta mi se paralelno dešava sa strane. I onda to prosto posle počne da smeta. Tako da, ali ne sme da se bude ogorčen. Ono što sam takođe shvatila u životu, to je sve škola. Sve ti to kosmos lepo namesti da ti jednu školicu tu životnu naučiš i ako mnogo postaneš ogorčen, mnogo razočaran, onda sve ono što su tvoje vrednosti ničemu više ne vredi. Ali ako ti iz toga izvučeš nauk i prilagođavaš se na određeni način, naravno ne smeš sve svoje standarde da srušiš, onda više nisi ti, ali ako uspeš nekako da se prilagodiš tom celom sistemu i ako još uvek da kažem, živiš i sve to ide, onda mislim da je, da ima svoju svrhu. Mislim, meni je svako to moje iskustvo imalo ogromnu svrhu, neka iskustva su bila užasno bolna, od nekih se još nisam oporavila, znači, a neka su mi bila, nekad su me ti neprijatelji više naučili nego prijatelji, ali ja danas to se prenosim na fitness akademiji, na svoje studente, i verujem da oni to prepoznaju, jer dolaze po preporuci iz generacije u generaciju. Šta me zanima, ti si pomenula, ja to znam, mislim šta, ti si u stvari napisala pravilnik o licenciranju, ali tako? Da. To je tvoj proizvod. Da. Ali onaj koji je preko noći nestao. Onaj koji je, da. I u kojoj si komisiji bio ti tu? Ja sam brzo otišao iz te komisije. Da, ali jer kad se to meni desilo... Sad ne znam opet da smem da kažem ili ne smem slobodno, da kažem, ja, ali... Mislim da, ti si rekla jednu stvar koja je meni onako stvarno ostaje utisak, da život čine i lepe i ružne stvari.
I u svakoj industriji postoje lepe i ružne stvari i mi ljudi grešimo i pravimo greške. I sigurno naši postupci, svesno ili nesvesno, ostavljaju traga na druge ljude. Tako da ja sam za to da pričamo o stvarima koje možda nisu lepe, ali su lekcija bile i nama i ljudima oko nas. Da. Taj pravilnik koji sam ja napravila, on je toliko bio, meni su zvali u Sloveniju, u Hrvatsku, da im pokažemo kako smo mi to napravili u Srbiji, koja je inače kaskala za tim zemljama što se fitnessa tiče, ali da mi imamo ispred njih takav pravilnik. Takav pravilnik koji je podrazumevao i mentore i nivoe. Ne možeš ti samo da si završio, nego kad ti posle koliko godina dobijaš master, profi, da to nije samo na papiru, nego da postojale su plan kako da mora onaj početnik da ima mentora. Da mora da ima ugovor potpisan s mentorom. Pa da ti ljudi koji nešto vrede zapravo imaju sve te učenike, pa da oni njih na neki način proveraju. Pa to je sve bilo uvezano, ja sam to mesecima mozgala i toliko bila besplatno kompletno, sa željom da se to napravi kako treba. I cela ideja je same komisije, da to bude zaista pravo telo, a ne da bude tamo neki koji će da potpisuju, nego da bude pravo telo, ljudi koji nešto vrede. Ne mogu sad da ulazim u to, mi je bio, bukvalno sam nervni slom doživala. Bukvalno sam doživala nervni slom u momentu kako mi je namešteno, ali namešteno, ja mislim da ti ni ne znaš da si bio član te komisije, ali da ni ne znaš ne znam, celu priču, kako se to desilo. Ja sam tu iskorišten i kad sam to shvatio, ja sam se brzo spakovao i... Znači, ja sam dala ostavku na sve funkcije, to je... Ja nisam ta vrsta žene koja ide okolo i kuka kako je muškarci maltretiraju, mislim, to stvarno nije ovaj slučaj, jer ja smatram sebe jakom i moćnom i umim da se odbranim i fizički i na svaki drugi način. Ali ja sam zaista bila jedno dva puta u životu ozbiljno izbombingovana. Ali ozbiljno, to neko drugi ne bi izdržao dva dana. Ja sam to ono, ma nema veze, sad ću ja to izazov da izdržim i još ću da izdržim i još ću da se borim i tako dalje. Stvarno sam bila potrošila svoju životnu energiju do nivoa da ću se ozbiljno razboleti, jer ne može to na kraju da na zdravlje. Tako da to je trenutak kada tri puta. Sad sam se setila. I u penjenju mi se to desilo. U penjanju sam isto bila u jednom momentu u nekim savezima, u nekim stvarima. Isto, mislim da se tu okupljaju ti ljudi. Nemam pojma. Da ne pričam previše. U svakom slučaju, taj pravilnik je bio fantastičan. I on je zaživeo. I ja sam uspela da napravim i tu promociju i sve to, da to krene da funkcioniše, da se zna u fitnessu ko je ko, da se zna ko sme da radi, ko ne sme da radi, da budem nefleksibilna ko dobija tu licencu, da se to sve zabeleži, da imamo čak i taj sajt na kome to sve piše, da ljudi nose svoju karakteristiku. U smislu, ne možeš ti da odeš u tri kluba pa da tamo zezneš vlasnika, pa da i dalje... nego da to bude negde i zabeleženo, da čovjek ima svoju i moralnu priču u karijeri. Učila sam uvek studente da nikada ne zatvaraju guzicom vrata, što se kaže, da ispoštuju vlasnika. Ja to uvek i dalje pričam, na svim mojim uvodnim predavanjima to stoji. Da poštuju profesore, da budu zahvalni, da uvek kažu gde su učili, od koga su učili. I to sam inače sebi zapisala kad sam se spremala za ovaj intervju. Da slučajno ne zaboravim da kažem sve to, jer je meni važno od koga sam ja učila. I iako su stvari išle nekim slučajnostima i skupljala sam, ali nema veze. Ja sam isto morala negde neke stvari da vidim. I te ljude treba spominjati. I da se razvija taj moral i etika, i ceo Alfit je nastao sa idejom moral i etika u fitness industriji. Ali, kažem, velike su bile prepreke i ne može jedan čovek sam, to svakako. To mora da bude ekipa ljudi, ekipa koja je spremna da zagine zajedno, a ne da se u prvom interesu svom negde saplete. To je moja priča. Ja mislim da bi volala bi jako da se pojave neki mladi ljudi, takvi. Ima ih. Ja ih srećem na edukacijama. Znači, nisu svi, imaju, to potiče iz porodice. I takvih ljudi ima, samo nekako su sad trenutno sakriveni. Shvataju i oni da, to je u jednom studentkinju iz prošle generacije, to je oličenje osobe koja vrhunski kvalitet straži. Tako ti postavlja pitanja na predavanju. Tako kolegu, kada joj daš priliku da ispravi kolegu, gora je od mene, znači šta mu kaže, šta mu nađe, sa željom da to bude dobro sutra i tako dalje. Takvih ljudi ima. Takvi ljudi trenutno mogu, ja mislim, samo da budu
privatnici u nekim malim svojim organizacijama. I najbolje je za njih da to rade. Sada da, ali ja mislim da će doći vreme, možda evo ne u naše vreme, u nekom momentu vreme kada će se ti ljudi udružiti. Nina, ja mislim da je to sve politika. I ono što, ne znam puno o politici, ali ono što znam jeste da je prljava. I da tu nikada neće biti ljudi koji zaista vrede, nego oni koji znaju kako to da iskoriste. To je moje mišljenje. I znaš, danas kad se potegne priča oko vlasti, oko ovog onog, znaš, to je stvar koja je daleko van mog interesovanja, van moje moći. Ja samo kažem, ja imam svoj svet i funkcionišem u moje četiri zida. Gledam kako moje deci da napunim frižider, da ih odvedem na zimovanje, letovanje i da im kupim ono osnovno što treba. Ali to je pogrešan koncept. Ja verujem da je to pogrešan koncept. Postoje primjeri u svetu gdje su ljudi se izborili za neke stvari. Znači, to može, samo treba da postoje ljudi koji to veruju. Ako smo sve samo nas i podase i to je jedan prilično tužan sistem. Znači, ja zaista verujem da to može, ali mora da postoje ljudi koji bi zajedno to uradili. Ne može jedan čovjek. Mislim, ima primjera u istoriji kada je jedan čovjek napravio ogromne promjene, ali taj je obično završio loše. Potrebna je ekipa. I ja sam to doživjela, a i ti si to doživeo, da sa dobrom ekipom može da se osvoji svašta i samo treba naći taj trenutak, sačekati ga. Nije svaki trenutak pogodan. Jeste, ali umori se čovjek od toga da upiru prstom u njega. Ti si to doživjela, ja sam to doživeo. Meni su rekli da ja nisam isto sa ove planete, da ja preterujem, da ja ovo, da ja ono. Baš zato što sam želeo da stvari budu drugačije. Evo, kad pričamo o tim licencama, ne bi sad ulazim zbog čega su mene tamo zvali i tako dalje, znaš verovatno celu pozadinu, ali ja sam rekao, moj potpis može da stoji tu samo ako će to imati smisla. Ako će ti seminari koji idu dati njima vrednost, ako ovo, nemoj da se pozivamo na zakonske regulative, jer zakon je posebna stvar koja je tu važna. I rekao sam ovako, veći problem od toga da li neko ima ili nema licencu je taj da li je ta osoba zaista prijavljena kao zaposleni ili nije zaposlen u tom klubu. Znači, to je prvi problem koji treba da rešimo, a onda da tražimo neke standarde od tih ljudi. I ako im dajemo licencu, hajde da oni žele da uzmu tu licencu, a ne da moraju da uzmu tu licencu jer ih zakon primorava. Meni je reč morati... Okay, i da ga zakon primorava, ništa to nije loše, ali poenta je da to ima nekog smisla. Da ima smisla, ali zašto ne možemo napraviti sistem u kome ljudi nešto žele? I kad sam ja izneo svoje mišljenje kako ja to vidim, onda sam osuđen. I tada sam rekao prosto, koji bre tebi ovo treba u životu? Sediš ovde, gubiš vreme, kući te čeka posao. Znaš, i onda sam se samo lepo spakovao i rekao, ok, ovaj moj deo života je završen. Pokušao sam da radim na fakultetu, shvatio sam da je ono državna institucija gde uvek postoji viši interes od onog koji je primarni interes, a to je znanje, beže odatle. Pokušao sam tu da dam neki doprinos, shvatio sam da ispadneš lud kada želiš dobro, beže odatle. I ja sad zadnjih 10 godina, 8 godina, sam se samo fokusirao na ono što je sfera mog interesovanja. Jasno, ja isto mislim, ali opet kažem, mislim da je ukupno gledano to greška. Zato što ako se svi tako sklonimo, mislim da ta politika pametnih popušta dovodi do toga da glupi vladaju svetom. I to je nešto što će nam stalno biti situacija. Ali ako glupi nešto vladaju svetom. Fakat, ali opet kažem, ne svuda, ne u svim oblastima, ima dobrih primjera i to su uvek situacije u kojima postoje neki lider, u kojima su postojali neki timovi koji su ostvarili nešto. I ja kad budem prepoznala tako nešto, eventualno možda ću biti ponovo spremna da u tome učestvujem, ali sada u ovom momentu ne vidim takvu situaciju i zapravo čak sad u ovom momentu ne mogu ni da nađem svoje saradnike dovoljno zainteresovane da ponovo uđem u priču da nekome toliko dajem. Tako da, eto, čekam da se nameste zvezde. Ja mislim da čovek ne treba uvek samo da se grčevito bori za nešto, već da sačeka i da se napravi situacija. Nije slučajno zašto mi se nešto dešava i zašto u nekom momentu trebam sad malo da imam neko, možda čak i zatišje, da se nešto smirim, sklonim, pa u sledećem momentu da opet nešto ispliva.
ne znam, mislim da to nije neka linija koja je ravna. Da, to da, samo treba naučiti, ravna. Bar ja tako gledam, naučiš neke stvari prosto i onda, pazi, svi mi dajemo neki doprinos, neko da loš, neko dobar, ali ostane to kao neko zaveštanje za nas, bar ja to tako vidim. I kao i ti, ja sam isto 100 puta rekao, puno toga sam radio za džabe i radit ću za džabe, i ja sam od fitnessa baš puno dobio i u svakom smislu, i u materijalnom i u nematerijalnom, i onda imam odgovornost da to negdje vratim. Verujem da mora taj balans da se nađe. Ali u cijeloj toj priči samo želim jednu stvar, želim da imam svoj mir. Znaš, dugo godina sam bio zavisan od nekoga, ono, radiš nekog, pa ti šef određuje neka pravila, pa onda pokrećeš posao, pa ti neki klijenti tamo određuju pravila igre, pa, znaš, onda ti porasteš, jačaš, onda shvatiš da ti postavljaš pravila igre i da ti apsolutno ne treba više niko kome treba nešto da činiš, zbog čega nešto. Znaš, ćutiš, radiš svoj posao, ja verujem da ostavljam neki trag, nešto pozitivno menjam. A sad, slažem se tim, ako ti ne zasučeš rukave koji možda možeš nešto da promeniš, kako će onda oni slabiji od tebe, ali meni prosto taj nemir više u životu ne da, treba. Ali samo moram da kažem, prvo, ne može svako da radi sam za sebe. Nisu svi ljudi prosto, mislim da treba da gledamo šta su naši potencijali, nije svaki čovjek niti za privatnika, niti je svaki čovjek za menadžera, niti je svaki čovjek za tu celu priču. Neki ljudi su zaista stvoreni da budu broj 2, broj 3, broj 4, neki su ljudi stvoreni za to da budu radnici i tako dalje, i da se tu nalaze i da im tu lepo, da neko drugi prtinu, a da oni prosto isprate to. To je, i ne treba ljudi da bude sramota. Znači, odakle ta ideja da svi treba da imaju svoj fitness, svoj... Ne kažem, ali prosto... Znači, tu, da. Mislim da ta pozicija samo... diferencijacija u smislu ko su autoriteti, ko su oni koji treba da nešto isprate i tako dalje, to se sad poremetilo u društvu skroz. Ali da, mir treba imati. E sad, vezano za taj mir, nije, ja kažem, kad bi mi sad pratili tu celu priču, ja se bavim i jogom, završila sam umeđu vremenu i NLP i Reiki i tako dalje, ja inače radim sada, osim edukacije, radim časove zdravstvenog fitnessa. To je sa ljudima koji imaju ozbiljnih problema sa zdravljem. Inače, imamo i edukaciju zdravstvenog fitnessa na Fitness Akademiji. Imamo smerove za personalni fitness, za grupne fitness programe, i to nekih 5 smerova. Edukacija za zdravstveni fitness. I sad, vezano za to, tu koristim metode raznorazne, iz joge, iz meditacije, iz reikija, iz svačeg nečeg. I to što kažeš sada, čovjek treba da ima mir. Mislim da mir može da se postigne i nekim tehnikama. Kada i budemo u takvom nekom, u takvoj nekoj situaciji, u nemiru, jel, koji je nam posao napravi, mi možemo određenim tehnikama da se vratimo u mir. Jel? Mislim, kad si sad to spomenuo, to takođe smatram vrednošću, i ti neki ljudi koji treba da vode celu tu priču moraju umeti da i u tim ratovima, jel, prežive nekako, da opstanu sutradan, da ih pojede taj, sad je pitanje koliki stomak ima, stvarno, meni u datom momentu, ali mislim da sam ranije uzela da se bavim ovim čime se sada bavim, možda bi bolje podnela. Ja sam tada bila još uvek u tom smislu neiskusna i dozvolila sam da mi nešto toliko pređe u stomak, da toliko bude meni, da te izbaci iz balansa, muka mi je, i kad počne tako da mi bude muka, to je kraj, nema tu više objašnjenja. Ali umeđu vremenu sam, kažem, učila, i sad svojim klijentima to pružam. Neverovatno se stvari dešavaju. Mislim, mi smo difovci, jel? Ja ceo život radim s ljudskim telima na jednom nivou, vežba, mišić i tako dalje. Ali onda, prolazeći kroz ove neke stvari vezane za energiju i vezano za taj deo koji je nama malo onako, mi to ništa nismo učili na fakultetu, shvatam sa kakvim telima ljudi dolaze da vežbaju. I napravila sam neku svoju proceduru koju radim sa ljudima pre nego što uđu u taj zdravstveni fitness, osobično ljudi koji zaista dolaze, sve živo im je ono, i glava ih boli, i rame ih boli, i kičma, i kuki, sve je problem, i dijabetes, i pritisak, sve je nekako zdravstveno raspad sistema.
mislim, vežbanje u tom smislu, lek, i kažem, sad pokušavamo sa time da malo više, profesor Sead Maličević i ja smo napravili tu celu edukaciju vezanu za zdravstveni fitness, da malo uđe u tržište ta priča. To mora biti u fitness centrima. Slažem se. To je deo koji nije samo za studio, nego mora biti u fitness centrima. Elem, kad vidim sada ljude, kad uđu sa tim telom, shvatajući da moraju da vežbaju, prosto da bi preživjeli, i kada odradim to nešto što radim, i kada se potpuno promeni fizionomija tom čoveku, kad se potpuno promeni postura, ali u roku od sat vremena, ne sad mukotrpnim vežbanjem, nego samo skidanjem tog tereta, emotivnog, energetskog, malo posložim čoveka, i onda s takvim telom da radim. I baš imam jednu ženu, mislim, sad sam možda ja digresiju napravila, pa, ali imam jednu ženu koja mi dolazi, psiholog je poznati, i tek smo sad ušli u tu priču, kad sam ja odradila nad njom tu neku magiju, i kada ona kaže, Bože, šta je ovo, šta se mi desilo sada, ja kažem, se zamisli kad bi to uradili sa ljudima pre odlaska na psihoterapiju. Pa kada bi on iz te pozicije, tog osjećaja sebe, svog tela, svoje emocije, krenuo da priča o tome kako da reši svoj problem. Znači, postalo mi je nekako to jako važno, stvarno. Mislim, ja ceo život držim te vežbe i sve, ali čini mi se da taj deo malo čišćenja nije toliko u našoj kulturi. Uglavnom nam je neka, dobro, i molitva radi taj posao, ali malo sam otišla u tu stranu, želeći sebi da pomognem, sad pomažem drugima, i ispostavilo se da i to kroz edukaciju nekako pitaju me studenti. I onda se i to nekako krenulo da se vrti, da dosta taj zdravstveni deo postaje značajan. Mislim da celokupna civilizacija odlazi u jednom pravcu gde su tela postala beton, gde smo svi u očima, ušima, u nekim informacijama, u distrakcijama. I da ljudi više ne mogu ni dobro da vežbaju sa tim telima dok se malo ne očiste. Jer je mozak, da. Da, prebukirani smo sa tim strujama i potrebno se smirimo. Da. Da, mislim, to je onako baš oblast za sebe. Ja nisam nikad previše ulazio. Čitam ponekad nešto, jer upravo zbog toga koliko god ja pokušam da zadržim svoj mir u glavi, uvek ti posao donosi neki nemir i moraš naći način da vratiš mir. Pogotovo kad uđem u kuću i ono dvoje dece i moja supruga, oni ne zaslužuju da na bilo koji način osete moj nemir koji ja nosim u sebi. Mislim da su te stvari preko potrebne. Ja se sad šalim danas, svako ko je napravio ili neki novac, on sad pohvali kako ide kod psihoterapeuta. Ja lično nemam ništa protiv toga. Ali postoji još toliko stvari koje čovjek može da uradi za sebe pre nego što potraži pomoć psihoterapeuta, tako da ono, znaš, valjda je to sad ono in, kao, nemam pojma. Ja mislim da je dobra priča baviti se time, ali način na koji psihoterapija obavlja ceo taj posao na intelektualnom ovom meni se ne sviđa, mislim da mnogo mora više kroz telo da se ide. I to je opet neka spoj nas i tih psihoterapeuta i raznoraznih, zapravo prava pomoć čoveka je. Ta rečenica je toliko stara i toliko već izvikana da se više ne čuje šta ona znači, ali to je u zdravom telu zdrav duh, jel? Taj deo zaista ide zajedno. I mi to možemo da uradimo, ali treneri moraju da se obuče isto i da se ne bave samo estetikom. Ok, estetika je jedna stvar koja se usput i desi kada čovek vežba, ali ja učim trenere koliko mogu sada, naravno, te edukacije i ne traju dovoljno dugo i sve ostalo, ali koliko mogu da prenesem tu poruku i šaljem ih. Vrlo često oni upisuju posle toga i neke druge edukacije, ja preporučim. Ako zaista hoćeš da budeš dobar trener, tim puno moraš da radiš na sebi, jer moraš biti vođa, moraš biti neko ko je lider. Tako je. Ti si lider, makar bio s 10, makar bio jedno, samo personalni trening. Ti jednostavno moraš biti nekako bolji. U smislu da bolje barataš osim samo sa telom. Jel? Ali to je toliko teško ljudima usaditi te vrednosti. Da je meni ona nekad, plašim se plastičnosti sveta koji dolazi. Najiskrenije ti kažem. Znači, prosto, opet, eto, ja sam, ne znam, nešto sam pričao s nekim i setio sam se mog početka. To je bila 2000. godina, završavam ono profesionalnu sportsku karijeru, sretne me čovek na Novosadskom strandu, šta radiš? Jo, ajde, dođi, neko da radiš u fitnessu, super, ta.
Ja se sjećam onog momenta kad sam obukao majicu na kojoj piše trener. To je kao ono kad Erik pojede bananu. Ta neka snaga koju ti dobijaš. I taj jedan dan koji sam imao slovo da sam provodio u fitness centru, jer mi je prijelo da budem tamo, da budem s ljudima, da pričam sa njima, da im pomažem, i sretnem tog menadžera pre možda 2 godine, on kaže, znaš Milanče, znao sam da ćeš ti da napraviš nešto, ti si dolazio da radiš kad nisi morao da radiš. Ali zato što stvarno sam to voleo i dan danas to volim. I evo, danas sam imao razgovor sa jednim našim instruktorom, i on mi ovako kaže, imamo sad tu neku edukaciju koju je organizovan, onako jako lepa edukacija, da čovjek, da instruktor, da treba da razumeš sebe i svoje motive zbog čega to radiš, to je onako fokus, i on mi kaže, ali meni ta edukacija, meni to ne treba za vođenje u klubu. Kaže, ali tebi to baš za to i treba. I onda shvatiš koliko oni površno doživljavaju to posao, ali meni su sale pune. Tebi su sale pune ne zato što si ti dobar instruktor, nego zato što radiš u klubu koji je brand, zato što ste trenutno jedini na tržištu, zato što 1000 nečega, ali ako bi pored tebe stao instruktor koji jako dobro radi taj posao, ti se ne bi video pored njega. E zato ti ta edukacija treba. I nije jedini, nije usamljen. To je nešto što je svakodnevnica. Svi oni dolaze na neku edukaciju da bi dobili nešto, neki status, a ne da bi postali bolji, da bi uticali zaista na ljude, da bi mogli da kontrolišu situaciju. Ti kad kažeš lider, mene kad neko pita šta je lider, lider je osoba koja stvara novu vrednost. A stvori novu vrednost. Ne mislim da su svi takvi, prosto ima ih puno zaista sada. U većini. Ali ima i drugačijih, ja zaista srećem studente takve koji su drugačiji, koji kapiraju taj deo, koji zaista žele suštinu, ne samo formu tu spoljašnju, jel? I da, trenerski posao je fantastična pozicija za predimenzionisanje njega. To je nešto što je, ja moram da kažem da sam i ja patila od toga, jer to je neizbežno. To je prosto kao ovi što pevaju i bendovi i tako da. On kad stane na binu i kad dole krene da vrišti stotine ljudi, jednostavno nemoguće. Ne znam od čega da si napravljen da ostaneš skroman i da ne znam kakvu bi edukaciju pre toga morao, kakav duhovni razvoj da imaš da bi te ta cela pozicija, da te ne bi tako digla, jel? To ti se desi. A ljudi u fitnesu ulaze vrlo, ljudi u fitnesu ulaze mladi. Ja sam se uvek igrala, kad igraš s decom, onda ćeš na kraju da završiš popišan, jel, kako ide upišan. Ja sam se igrala stalno s decom. Znači, ja sam stalno dobijala mlade ljude kojima je to bio prvi posao. Ako nisu u kući svoje stekli moralne, etičke vrednosti, odnos do posla, do čega god, do toga kako će to led ostaviti iza sebe. Mislim, ja sam se morala da ih obučam. I to je nezgodna pozicija. Oni često posle tek shvate šta su i koliko naučili i tako dalje. Ali to se negde ugrađuje u ljude kroz tu celu priču i ima onih koji razumeju, ima onih kojima implementiraš to, ima onih koji ne razumeju, ali ovo što sam rekla da će im se nabildovati taj ego. I jedna od stvari koju sam ja radila unutar mog tima, to je bila jedna nezahvalna pozicija, to je da sam morala da im spuštam to kad vidim da podivljaju. I nisu me baš voleli zbog toga. Mislim, to nije baš prijatno. Kada ti dođeš i odjednom ti tamo, mislim, to smo mi pravili. Mi smo tako, neke kolege i koleginice, on izlazi ili ona prvi put na binu, mi se dogovorimo kako će dole svi da vrište, kako će to se napravi, energija, onda ovaj gore, iako uopšte nije on napravio to, nego je to veštački napravljeno, ali naravno da će da se osjeti tako. Pa onda odjednom ovi ostali koji to nisu znali da je namešteno, pomisle da je ovaj stvarno faca i tako dalje, to se sve desi, onda ja dođem i objasnim čoveku šta mu se dešava zapravo. I opet, nekada, kada je taj ego prerastao, onda takav neko ode, jer šta ćeš ti meni sada kažeš, ja sam zapravo sada već bolji od tebe, ne kažem da je bolji od mene, je to moj sad ego, ne sme da upadne u to, ali to je zeznuta stvar u fitnessu. Pogotovo kad dobro izgledaju, kada svi ti ljudi tu ti tapšu, razvoj duhovni paralelni sa time je potreban. A ko će to da radi? Koji će to fitness vlasnik, menadžer da se bavi time, osim ako je ozbiljno on napredovao u tom smislu? Ne bave se ni osnovnim ni dijelom. Ni osnovnim stvarima, naravno. Ni osnovnim stvarima, naravno. Ne da se bave ono unapređenjem ljudi. Što me zanima, malo smo se dotakli tog tržišta edukacija.
dugo si tu. Kako bi danas, kako ti danas vidiš to tržište? Ja mislim da danas edukacije su dostupne, bukvalno ono, izvadiš telefon, evo ti edukacija. Vrlo je teško danas. Za početak objasniti ljudima šta valja, šta ne valja. Kako da oni odaberu? Svako može, evo, ja moram kako, da kažem. Kako odabrati? Postoji jedna edukacija koja je platila Google, da kad ukucaš Fitness Akademija, što je ime moje firme, izlaze oni. Znamo. To može da se uradi, jel? Dakle, teško je danas za običnog čoveka, jer su autoriteti, ne zna se ko su autoriteti. Nekad se znalo ko je autoritet. I čak i ako je loš ko čovek, ali nekako ipak ima neko iskustvo, pa danas, mislim, ja što sam rekla ili što je rekao bilo ko je dva dana u fitnessu, mislim, imam ja neke ljude koje znam koji imaju fantastične tamo gledanosti, pratioca milionske neke, ja mogu da sanjam sad o tome samo, mislim, ne pada mi na pamet, ulazim u tu utakmicu sada da ovaj, gluteus bude najvažnije. sredstvo ja, i ostalo. Sećam se tvoje objave jedne. E, ali imali smo to sa gluteusom, da. Mislim, pratiš ti malo tržište, ali to je sad... Dobro, to ne može, ne može da te ne dirne, tako? A? Ne može da te ne dodirne takva stvar. Ovo, imali smo takmičenje sa slikama, najbolji gluteus. Ove, ja se nekad isprdam na taj način što, ajde, kao ispratit ćemo neki trend tog tipa, ali napravit ćemo toga da mu namestimo mesto gde mu je i tako. Ove, sve u svemu, autoriteti su danas teško pronađeš autoritet i sve te uči da ti ne slušaš autoritet. Inače, moram da kažem, ja imam s tim isto problem. Znači, ja nisam slušala autoritete baš najbolje, ali onda pogledaš ko ne sluša autoritet. I kada je neko ko nije slušao autoritet zato što je prosto rođen lider i napravi nešto i od sebe i od onoga što radi, okej. Okay. A kada vidiš nekog drugog ko... Isto tako neće slušati autoritet, ali potpuno ništa nije napravio od sebe i od svog posla. Onda je to već druga priča. Dakle, napraviti taj balans i ti klinci kako da izaberu, ja ne znam šta da kažem, stvarno. Mislim da ta preporuka na kraju opet ostaje, ovaj, ali to je praistorijski, mislim. To nije... Koliko, sad, evo, ako nije tajna, koliko upišeš studenta na generacije? Mi upišemo nekih 60-ak godišnje, znači 30-ak pošto dve budu godišnje. Generacije. Da. I u principu gledamo i da to bude neki ograničeni broj, zato što da bi sam kvalitet edukacije bio dobar, mi ne možemo upisati previše. Jer ti onda... Znam, ali jer, pazi, zašto... kada ti kursevi koji su samo... Ljudi samo se upišu, online gledaju neke snimljene videe koji su jednom snimljeni i to je to. I onda neki tamo test polože i to je to. Ja, svakog mog studenta, ja moram da odgledam njihovih 20 domaćih zadataka. On meni, bez obzira da li je online ili nije, sad ljudi to online... Ja online studenta, on meni mora da pošalje. Ja njemu pišem sve komentare. Onda on šalje ispravku. I, pa ja ne mogu da primim više od toga. Pa čekaj, kad ću da živim? Znači, ja bi samo morala možda i cenu malo još da dignem, ali generalno ograničen je broj koliki može da se primi na tu vrstu edukacije. Znam, ali evo, ja iskreno i duboko verujem da je Fitness Akademija kvalitetno mesto za početak karijere i za naučiti sve to. Ali evo, ti sad kažeš, ti 60 ljudi godišnje edukuješ. Da li razumeš koliko je to... Ok, koliko je to mali broj u odnosu na neke druge sisteme. Evo, ja ću ti reći da kod nas u Les Millsu je to puta 2-2,5 recimo na godišnjem nivou. Mi dajemo ljudima nešto drugo. Nije to znanje koje vi dajete. Mi im dajemo bukvalno ključ u ruke, vodi to. Da, to je oni tehnik yes, uče. Tako je. Ali drugi sistemi ih uče to što ih i vi učite i to su cifre puta 5, 6, 7, 8. I tržište ti se preplavi ljudima koji neću da kažem da nije kontent kvalitetan, ali ljudi koji ih uče su nekvalitetni. Neka ih. Ali prepoznaće oni... negde neki vežbač, prepoznaće se, počeće to da bude vrednost. Ne znam kako da kažem. Kako sad, ima onaj sok što je od prirodnog voća i od, ne znam kako, imaš onaj žuti sa hemijom i sigurno više kupuju taj žuti jeftinije. To je tržište. Znači, tržište će uvek...
da ima za svakoga to što treba, jel? I onda će ovaj da naplaćuje svoj trening više, a ovaj će da naplaćuje manje i šta da radimo? Sad, ovaj će povređuje ljude i... A da, povređivaće ljude, nema tu šta. Mislim, stvarno će ih povređivati. Znam, zato ti kažem, to je recimo nešto što mene onako malo boli, ovaj, i često to i komentarišem, i prestao sam da vičem na društvenim mrežama, shvatio sam da od toga nema leva. Ja sam malo ugasila taj jezik. I jedan od razloga zbog čega sam pokrenuo ovaj podcast je upravo taj da želim da prikažem ljudima zdrave priče. Da postoji nešto drugačije i nisam izabrao da dovodim ovde influencere, one koji imaju veliki broj pregleda, uticaje, ove, one, i teško mi je da podignem podcast na nivo gde treba da bude, baš zbog toga, ali znam da svakom emisijom ostavljam nešto što će davati vrednost onima koji će vrednosti tražiti. Znaš, ali opet, ja opet kažem, moja borba, i ja sam mali i jedini koji pokuša, jedini, nisam jedini, ima ih još par, eto i ti si tu i tako dalje, ali su prejaki ovi koji to rade na osnovu, količine za profit. Super je, ma ja radim za lovu, da se razumemo. No. Ali opet imaš neku meru, jebote, gde... Mora da se nađe neki balans, ali društvo mora da doživi to. Moraće da počnu da se ruše mostovi, da padaju zgrade, da umiru pacijenti na operacijama, moraće u fitnessu ljudi da lome noge, da se mi sad krive kičme, diskuse, da dobiju, diskus hernije dobijaju kad dignu teg i tako dalje. To mora da počne da se dešava, da bi onda počela da se prepozne kvalitet. Ja ne znam kako drugačije, jednostavno tako je vreme, mislim da u svemu, sad kad pogledaš programe fakulteta kako idu, u kojim pravcima se negde, pa meni jedan profesor, sad da ne navodim opet ime, koji je rekao, Nina, pa vaša, kako nekada ono što je bilo, kaže, kako je bila, kako su bile ocene, kaže, ja sam samo sada ostavio desetku za te neke, inače, sve se poremetilo u odnosu na ocene. Znači, to više ne može uopšte na taj način da se skalira kako se nekada, to su oni stari profesori. Morali su da promene sistem. Sve u svemu, mi možemo sad da plačemo na time. Mi smo sad već matori, klinci dolaze i bit će toga sve više. Tak, rastemo u tom digitalnom svetu gde je sve dostupno. Ali vidjet ćemo kako će to da ide. Ajde ovako mi reci da... Šta jedan fitness trener ili šta je osoba koja želi da postane fitness trener treba u startu da nauči? Koje je to znanje koje treba da poseduje pre nego što uđe prvi put na stage, da održi trening ili održi prvi personalni trening? Šta je ono što ih ti na akademiji učiš? Pa moraju da nauče mnogo toga, mislim. Čak mislim da ovo što ja radim, meni se stalno produžava to gradivo i stalno bi još dodala i na kraju možda će akademija, to mi je želja inače da se produžuju bar godinu dana, jer opet ja na tržištu ne mogu se izborim, jer će biti ti kursevi od 2 meseca, pa mislim kako ti sada te neko zvao. Ja sam baš pitala moje studente, jer im stalno fali, kaže još smo trebali i to i to, jer ja njih pitam, i kažem, a kad ste onaj prvi put okrenuli telefon i pitali koliko traje kurs i da ste čuli da je neko rekao godinu dana, pa kao ne bismo se upisali. Dok ne bude zrelo da bi se oni ipak upisali, iako traje godinu dana, ja ne mogu da ga produžim na godinu dana. Ali mislim da treba da traje godinu dana. Sve zajedno s praksom i sa celom tom pričom. Znači, moraju da nauče od početka, mislim, ja sad krenem od te anatomije, od razumevanja kompletno samo tela, kako funkcioniše, mislim, telo, osnova nekih fiziologije, osnova kako se komunicira, kako se terminologija, ljudi ne znaju da govore, ne znaju da, mislim, instrukcije su osnova, pa onda asistencije, pa same faze treninga od uvodne preko glavne do završne, mislim, kako se to slaže, kako se to se kaže zagrevanje, pa ceo život se zagreva, pa dobro, mislim, moja baba se zagrevala i tako dalje, i kad mi to prikaže, ona položi ispit, prosto, toliko nekih detalja smo dodali, da to sad stvarno ispadne ko neki doktorat samo da naprave zagrevanje, ali kada ga tako radiš, onda ti se ljudi ne povređuju, onda, mislim, sada ne nabrajam, jel? Ele, moraju da razviju sve motoričke sposobnosti, ja sam potpuni protivnik toga da si ti sad instruktor pilatesa i da tvoji ljudi nikada neće ništa drugo uraditi osim tih nekih osnovnih vežbi iz pilatesa. Ja sve trenere učim da sve motoričke sposobnosti razviju izbalansirano.
I ovaj što diže tegove mora da zna gipkost i ovaj što je na jogi, on mora da zna, pošto obučavam instruktore joge isto, mora, čoveče, vidi, razvukli ste se ko žvake, inače obožavam jogu, ali ne možeš samo se razvlačiš, mislim. Moraš i neku snagu da imaš, moraš i neku kondiciju da imaš. Ajde, ne moraš ti da trčiš, ali i tako, onda ih ja na početku istestiram. Pa onda oni moraju jedni drugima da ocenjuju i kažu kakva je tvoja gipkost, kakva je tvoja koordinacija. Onda moraju da, i onda imam situaciju da mi se rasplaču ljudi. Prosto nisu se suočavali sa iskrenim feedbackom. I nisu svi ljudi navikli to u porodici da dobije. I nekada takvi i odustaju. Ali oni koji opstanu, nekad mi se dešava da ljudi koji su vrlo antitalentovani, ali su jako motivisani, takvi, ja se naježim bukvalno kad se setim, ja neću ni da kažem ime male koja je došla i koja, ali bukvalno rašafljena, znači telo koje ne zna gde je noga, gde je ruka, to je haos bio, bukvalno je deformisano telo. Znači ja nju kad sam videla, pritom potpuno smotana u komunikaciji, pritom u nekim prljavoj odeći koje na trening, čak nema ni tu kulturu kako se na trening dolazi, totalno iz neke druge priče, ja sam njoj na početku čak rekla, izvini, ja mislim da ti možda ovo nećeš moći da završiš. Znači ja moram da ti kažem, prosto ne bi bilo fair da ti uzimam pare, da sve, možeš da ostaneš, ja ću dati sve od sebe, ali ti moraš da shvatiš da po gomili pitanja mi moramo da svašta nešto. Ona je ostala. Ona je ona je snimala bukvalno predavanja sva, ona je ostala, prvo je sa dvojkama, ne, prvo naravno popadala ispite, posle je sa dvojkama nekim, posle je rekla, ja nisam zadovoljna s dvojkama. Došla je posle, dobila je četvorke. Ja sam nju gledala posle nekog vremena, žena obučena u opremu kako treba, instrukcije, pršte, ona pokazuje, do duše radi sa nekim tamo gospođama, debelim, nekim skroz onako, ali ima veze, ona je za njih kraljica. I ja kad sam ja od ovoga napravila instruktora ovako, to ja mogu od svega. Od govneta pitu. Znači, samo je stvar u tome što je ona želela. I ona je dolazila, čak mislim da je išla dve generacije. Oni imaju kod mene mogućnost da slušaju ponovo. Imam ja te studente koji imaju ponovno slušanje kursa i tako dalje. Moj cilj da oni izađu kvalitetni. I to nešto doplaćuju, ali može. Sve u svemu pitaju se ima šta treba da znaju. Znači, moraju da znaju da komuniciraju, moraju da znaju i personalni, da testiraju klijente, da prave plan i program, vrlo komplikovan plan i program, pa da onda opet testiraju, pa da vide da su nešto napravili, da to ide u nekom pravcu kom treba, moraju da znaju da prilagođavaju. Mislim, sad ceo kurs bi morala da ispričam šta se moraju da znaju. Dobro, šta želim? Želim da dođemo do toga da ljudi shvate šta je ono što je njima slovo A u karijeri kada je znanje u pitanju. Jer, recimo, ti sad odeš tamo i dobiješ neki kurs nutricionist, neki specijalista za nutricionizam, ne mogu da se setim. Ja se slažem da fitness trener treba da razume nutristiku. To mi imamo na personalnom, recimo, ali nemamo kao obavezu, jer prosto im kažem, nemojte to raditi. Znači, nemojte da ste pročitali sad na YouTube-u i tako dalje. Jedna od stvari koja meni piše u onom kad ugovor potpisuju, ja imam tamo neki kodeks. Dobro. Jedna od stvari je da ne radite stvari koje niste obučeni. Znači, da ne možeš ti sada završiš za pilates instruktora, držiš akvabik. Mislim, drugo je to kad je neko difovac. Pa je onda on već u startu ima osnovu, pa on sad se tako pušta u neke sfere, neće napraviti ogromnu štetu. Iako mislim da bi tu trebalo dodati neke predmete vezane za zdravstveni fitness, jer mogu da naprave štetu, realno. Stalno nešto trčimo ka sportu. I mislim da cela ta priča je pogrešna, jer većina ljudi običnih sa običnim motoričkim sposobnostima zapravo samo doživi frustraciju i prestane se bavi bilo čime. I da je potrebno ovim običnim ljudima dati osnovnu fizičku aktivnost. Ali trener mora da definitivno poznaje ceo trenažni proces i kako da ga sprovede, kako da motiviše, da naravno ima tehniku najosnovniju. Znači, bez osnovne tehnike, poznavanja, osjećanja svog tela, on ne može da prenese tu informaciju. Vrlo često mi beže ljudi na personalni fitness. Znači, pokušavaju da upišu personalni, ja ih stalno vraćam na grupni, pa onda personalni, ali oni bi da upišu prvo personalni, jer tu računaju da će da drže neku štopericu, nešto, da pišu neki program i da je to sad ok, brojaće im tamo, ajmo do 10, da tu neće morati mnogo da se, ali po meni, kako je moje iskustvo pokazalo, najbolji treneri su zapravo oni koji su prošli ceo proces. Znači, prvo grupni program. To se slažem. Tek posle nekog vremena personalni. Tek posle nekog vremena. Ti moraš da vidiš prvo desetine ljudi
desetine tela, kako reaguju na instrukcije, na asistencije, kako se umaraju, kako se kako razumeju ošte šta im pričaš na samom treningu i tek posle tog nekog duže kako su im efekti vežbanja, kad odustaju i tako da, i tek onda da si ti personalni trener koji može na tom nivou, a još onda možeš da radiš na sebi, da budeš i neka vrsta kouča. Da, slažem se, to čak i Emil je to više puta u toku podcasta naglasio koliko je važno da ljudi budu u grupnom fitnessu, jer danas je ono što ti kažeš, biti personalni trener, pa ništa lakše, ono, Mika personalni trener na Instagram profil, snimiš neke čudne vežbe. I malo sedalnog dela. Pa dobro, i onda kažeš, evo, 500 dinara trening, i onda će neko tamo, neki menadžerčić koji misli da je to ok, platiti tamo, ne znam, 5000 dinara mesečno da ima svog personalnog trenera, ovaj će ga sakatiti, ali na kraju će taj menadžer biti kriv, jer on nije znao da radi vežbe kako treba. Ljudi biraju, znači, zašto će da daju u svom životu, treba razvijati svest, zato sam ja dugo radila u tim savezima, zato što sam mislila da mogu da napravim promenu u tom smislu. Ako jedno celo društvo dobije viši nivo svesti, onda će se i sama ta oblast promeniti. I to je nešto što zaista treba da rade te krovne organizacije. One moraju da menjaju svest o tome šta je kvalitet. I to je bila između ostalog moja misija. Znači, ja sam to pokušala da sprovedem. Nije plodno tle bilo, možda će biti u nekom momentu, možda se sete, ne znam. Možda dođe neko drugi, neko treći, možda će želeti to da napravi, ja to znam da napravi. Mislim, pa ćemo da vidimo. Ali definitivno klijent jadan u ovom momentu baš... Strada. Ne zna kako da... Pa evo kao recimo za hranu. Kada se radi edukacija neka vezana za hranu i kada ljudi shvate da treba da okrenu tamo onu drugu stranu i da vide čega tu ima koliko, i posle nekog određenog vremena ljudi počnu da gledaju to. Kada nemaju svest, oni to ne gledaju, jel tako? Znači, mi smo svi zaduženi, ne da reklamiramo samo svoj fitness i svoj klub i svoje, nego smo zaduženi da ukupno pričamo o tome šta je kvalitet gde god možemo. I da se guramo na televiziju, ovde, onda, ne znam. Oni koji mogu, koji imaju mogućnost da su na takvim pozicijama, trebalo bi o tome da misle. Sad, ti si možda više u kontaktu u ovom momentu od mene, kažem, ja sam sad malo od toga sklonila, ali ne znači da neće biti trenutak ponovo da se aktiviram po tom. Ja sam se od svega odkontaktirao. Znači, bukvalno sam se... Pa evo, bar na ovim intervjuima ćeš sretati razno razne, tako da... Pa ne, ja ovdje ipak biram ljude koji će doći i biram, znaš, šta će ljudi čuti. Jer ja stvarno verujem da će ovaj podcast biti važna stvar u edukaciji mladih ljudi. I neću dovesti nikad osobu koja ne deli iste vrednosti kao ja. Ja verujem da su moje vrednosti u ovom poslu ispravne. Možda grešim, možda, ali s obzirom na sve to što sam postigao do sada, mislim da je moj put ok put. I gledat ću da sve ono što radim, radim u promociju pravih vrednosti. Eto, to mi je cilj sa ovim podcastom. Da. Reci mi, vi ste ti sa svojim timom, još par ljudi u Srbiji, ste bili promoteri grupnog fitnessa i neko ko je izgradio grupni fitness ovde. I ono što ste vi radili, to je bila stvarno nauka. Znači, biti freestyle instruktor, morao si da budeš ozbiljan baja. Da daš i da bude, da razumeš i muziku, da razumeš i pokret, da budeš i coach i napraviti freestyle trening je stvarno, ja ga nikad nisam radio, jer mislim da to ne bih mogao, nemam taj nivo sposobnosti i uvek sam vam se divio na tom što radite. Da li misliš da je danas moguće, da li postoje ljudi kao što ste vi bili, ti, Jasna, Sanja, Suza, da li postoje ljudi koji imaju taj kapacitet da to nose? Postoje ljudi, samo je društvo malo trenutno drugačije i ne dolaze baš toliko do izražaja. Ne mogu nekako da se propiju. Kažem, opet sad je takav trenutak, ali u fitnessu, kao što znaš, trendovi se menjaju. Tako. Trendovi idu gore-dole i odjednom dance je skroz u zapičku, onda odjednom skoči dance, onda je, ne znam, kick, onda... I to će se sve menjati. Naravno, komercijalizacija je dovela do toga da posmatramo vežbače, prosek i da radimo stvari koje su za prosek, ali kao što su ekstremni sportovi doživjeli ekspanziju, ekstremni sportovi nisu za...
prosečne ljude, da tako kažemo, jel? To je stvarno neko ludilo mozga. I onda odjednom, kako je bila korona, odjednom se desila ekspanzija ekstremnih sportova, jer su u prirodi i tako dalje. Sve to može da se promeni. To ne mislim da je... I mislim da sam kapacitet ljudi, rađaju se dalje deca, genetika se prenosi, znači neko dobija prosto genetski i iz kuće od vaspitanja preko svega toga, kao što i danas vrhunski sportisti se rađaju i nekada su, jel, promenilo se svašta, ali toga isto ima. Samo kažem, eto, možda nije najpogodniji trenutak. Može, ja mislim da je cela priča freestyla i tih prekoreografisanih programa, mislim da su oni jako važni, ja svojim studentima kažem da treba da prepoznaju za šta su i da oni kojima je muka, kad im ja zadam taj zadatak da oni naprave tu neku kombinaciju i to sve što treba, i ako primete koliko im je to mučno, da odmah znaju da to nije nešto što možda oni treba da rade i da onda mogu da pronađu, jer danas ima zaista jako mnogo sistema u koje mogu da se uključe, da dobiju gotove treninge, da oni budu ti koji to prezentuju. I da to vrhunski rade i da budu fantastični u tome, znači nije to ništa sramota. Opet neko drugi ko uživa u tom procesu kreiranja, pa to bi bilo zaista strašno da nekome ko piše pesme i nekom kompozitoru ko kreira muziku daš samo da svira tuđe mu pesme. Mislim, to je stvarno ubistvo za takav jedan kapacitet. Tako, to je pitanje preferencija, ko šta voli. Ali, opet iz druge strane, ako bi jednog jadnog što voli da nastupa i uživa u tome i obožavaju ga ljudi i on se potpuno nalazi u tome, tero da sad piše, čovječe, ne znam da napišem tu pesmu. Stvarno ne znam, nego da me maltretiraš, mislim. I samo se prepoznaj. Znači, i jedan i drugi su kvalitet u različitim stvarima. I čovek treba da proba jedno i drugo po meni i da vidi gde se najbolje nalazi. Ja sam zumbu završila, to su prekoreografisane. Ja sam to radila neko vreme, nije to za mene. Ne mogu da učim to na pamet, ali mogu da ti napravim kako hoćeš koreografiju ovde, sad, ovako. I pritom ono što je obično, poslušala sam to nešto baš iz tvog nekog razgovora, ne znam s kime, sa Suzom ili sa nekim. Nije to istina da freestyle ne mogu da prate ljudi. Znači, pitanje je šta želiš sa tim časom. Znači, ti možeš da napraviš čas visokog nivoa. I sad taj čas visokog nivoa mogu da prate samo visoko koordinisani, možete slikate. Znači, to je to. To je za te ljude. I okej, nije ti ni cilj da bude sada stotina, jel? To je izazov. I manje je ljudi takvih, naravno. I imaš varijantu da napraviš za masu. Ja mogu uvijek da napravim koji god hoćeš čas, da mogu apsolutno. Ja sam uvijek davala primjer sad u starački dom. Idemo kod bakica i da vidite kako ćemo da napravimo koreografiju da sve bakice prate. Znači, samo je stvar da osjetiš šta ti ljudi mogu, da si sposoban da malo i menjaš u toku samog rada, da imaš tu osnovnu metodsku sposobnost i neki dar, da si zainteresovan za ljude, a ne samo za sebe kada radiš. I može se to sve i pojednostaviti. Verujem da se to može, ali evo, iskreno, znači, daj mi jedno jako ime danas, ako stavimo sa strane tebe, jasno, Sanju, Emila, neki su i prestali da rade, ili ajde kažem, i još uvek i traju. Kaži mi jedno novo ime koje je tako jako kao što ste vi bili. Pa nije sad trenutno ta situacija, ti nemaš recimo uopšte konvencije. Dobro, ali... Recimo, kako neko da bude tog tipa jako ima ako uopšte ne postoji mesto na kome se takvo postaje takav neko? Prosto internet je tu. Ljudi više ne idu na konvencije. Nema razloga da dolazi poznanje na takav način na gomilu. A kada dođe na gomilu, onda kada neko stane ispred te gomile, vrlo se jasno vidi kako on vodi ljude. Jel? I tako se postaje poznat u toj priči. Pošto te priče trenutno nema, ja sad ne znam, možda ti bolje znaš od mene, ali ja koliko vidim nema tih konvencija trenutno. Ali ne znači, ja opet mislim da ne znači da ih neće biti. I onda će opet doći do izražaja oni koji znaju to da naprave celu tu priču, da isprati sala, da to bude energija, da to negde... I onda će ljudi poželjeti, ako smo se svi sakrili po nekim malim salama, to se ne vidi. Ja i dalje znam da držim trening za 100 ljudi, za 200 ljudi, da to pršti. Ja trenutno ne radim sa 100 ljudi. Ne. Mislim, gde da idem da radim sa 100 ljudi. I nisam baš raspoložena sada da ih jurim sve. Da dođu. Da bi to, ali znam da to mogu. I takođe znam da mogu da napravim sad čoveka za to. Kada bi želeo čovek, ja mogu, ja imam kandidate od kojih bi to mogla da napravim. Na svakoj generaciji imam par kandidata od kojih to mogu da napravim. A da li oni dođu i kažu, ja hoću da radim freestyle?
pa oni kod mene i rade samo freestyle. Mislim, oni moraju da nauče da slože trening. Jasno da, da je to jedan od, od ciljeva fitness akademije, ali opet kažem, ja negde uvek imam taj osjećaj, ja osjećam da se grupni fitness guši, da polako gubi na onoj snazi koju je imao, zato što ide u pogrešnom smeru. I ja taj pogrešni smer zovem TBV funkcionalni i kružni. To je za mene potpuno ono pogrešan smer. I zato kažem, mislim da nam fali puno taj smer grupnog fitnessa freestyle, jer je on davao neku snagu. Da. Kako bih rekla, ne možemo baš predvideti kako će stvari da idu, ali ono što meni govori iskustvo je da se u fitnessu kao i u modi, ono, budu moderne široke pantalone, pa uske, pa kratke, pa dugačke, tako isto u fitnessu stvari su bile moderne, pa nisu, pa su ponovo bile. Znači, nije baš da je samo nizbrdica. Ne. Doći će u nekom momentu. Čini mi se da će doći. I oni treneri koji su dobri, oni mogu sve. Znači, stvarno, ja sam u principu umela i da naučim, i ako treba i prekoreografisani. Mislim, malo mi bude mučnije, ali ga naučim. Ok, spremit ću ga da bude takav. Dobar trener može po meni da radi, ja ih to isto učim. Nemojte se na jednom modernom programu bazirati, zato što će to za godinu dana, dve, da bude nešto drugo. Ako nisi spreman da naučiš i ovo drugo i ovo treće, i moraju svi da prođu kroz sve časove i moraju da odrade i jogu i sve. I jednostavno da onda prvi put u životu rade to, jer su radili samo jednu stvar. Dakle, mislim da treba i dalje biti tu optimista i ne toliko ići podilaziti. Znači, ne znam, moramo držimo te kriterije. Mislim, jesam ja malo spustila, ne. Ali ne mogu baš toliko da spustim. Ne znam, mislim da to što i taj profesor meni rekao s fakulteta, spustiš ono što je potrebno za dvojku, mislim za šesticu. To ajde, kad mu pogledaš tamo koje su mu ocene, ne nekad zovu vlasnici klubova pa me pitaju za nekoga, ja pogledam tamo, sve vidim iz one edukacije moje. I on se zapisa. Znači, kako radi domaće, je li na vreme ili nije? Je li dolazi redovno, je li kasnije? Je li, kakav je na komentare kad mu neko kaže da ne valja, iz toga vidiš kakav će biti radnik. I tako dalje, koje je ocenu u krajnjoj liniji dobio na kraju. Potpuno mogu da dobijem jedan malo širi utisak o tome, a ne samo tamo da je završio. Tako da na toj edukaciji naša je odgovornost moralna da to radimo. Milane, to nema, to ili, mislim, kao što je odgovornost lekara da uradi svoj posao kako treba. Bez podmićivanja i bez, pa ne može sad on samo kad je podmićen da radi. A kad nije podmićen, onda će da mu umre pacijent, šta? Da, pa može. Pa mislim, ima takvih, ali realno, ja nekako mislim da se moramo boriti i ostati tu dosledni, da ako smo na poziciji da obučavamo ljude, da je potrebno da neki nivo imamo. Da, to se slažem. A reci mi, kako ti danas vidiš tržište ovde kod nas? Ok, ti dosta imaš kontakta i u regionu, i sa Hrvatskom, i sa Slovenijom, i tako dalje. Da li je to nešto si ti možda očekivala? E sad moram da kažem da iskreno imam kontakt s tim ljudima, ali ja nisam toliko više u kontaktu ko nekad što sam bila bukvalno svake nedelje na konvencijama, obilazila klubove po celoj Evropi, po Americi i tako dalje. Ja sam zaista obišla jednu ogromnu količinu, ulazila sam u sisteme kako ljudi management ceo vode, šta im je važno, šta nije, stvarno sve moguće kongrese i tako dalje. Sad u ovom momentu ne idem zaista toliko, čini mi se posle korone da sam isto ja malo oladila. Mora čovjek i da sačeka malo da mu se stvari iskrčkaju i tako malo na sebi da poradi. Tako da ne bih mogla sad da ti kažem tačno u kom pravcu to sad sve ide, baš ono da sam ušla. Ja sam ranije ulazila u sve klubove. To je bila jedna od stvari koje su recimo moji studenti imali zadatak da uđu u jedan klub i da urade jednu analizu, ali da niko ne vidi. Znači da prosto posle zapišu to, ali da dođu da vide sve stvari koje mogu kao informacije da prikupe. Ja sam imala informacije sa svih strana. A pritom sam ih učila da vide stvari.
Ne mogu ti reći sada u kom pravcu idem, vidim po studentima, recimo lepa se stvar desila sad na ovoj generaciji, došli su mi iz Kočovića dva studenta koji su mi rekli da su moji učenici i njihovi mentori, da oni još uvijek ne rade kao treneri, da oni tek obučavaju se i da su ih poslali na kvalitetnu edukaciju, a da ćemo onda videti šta će biti. Oni su potpuno svesni svoje pozicije i samim tim što su došli na takav način, to meni govori da su ti studenti ozbiljni, jel? Znači, toga ima. Da, dobro, Kočević stvarno, evo, ja im skidam kapu, oni stvarno stalno insistiraju na kvalitetu rada. I održavaju ga. I održavaju ga. Znači, napravili su se neki sistem. Tako je. Tako. Neće se kvalitet desiti slučajno. Da, to je činjenica, to je razlog zašto i dalje Sportska akademija Kočević, iako je, oni su počeli kroz grupni fitness, umeđu vremena su postali ono, imaju džimove da sedneš na dupe kako izgledaju, ali i dalje ljudi znaju po grupnom fitnessu. I stvarno se trude tu da održe jedan kvalitet i kad god pričam s njima i oni uvek forsiraju na to kvalitetni instruktori, rekrutacija, podrška, mentorstvo i ne znam da li su ikad došli u situaciju da nešto moraju ili da nekog moraju da angažuju. Tako da je to... Da, imaju dosta mojih učenika, tako da je meni to drago. I to, takvih primjera će biti. Da. Znači, prosto takvi, kada kvalitet traje, on mora da se održava. I čak i za to postoji savjetovanje kako održati kvalitet, postoji standard, ISO standard, ja ne znam da si se ti bavio time, ali nikad nisam direktno, ali da. Koji ti kaže šta ti trebaš u organizaciji sve da uradiš i šta sve moraš da imaš. On ti ne kaže kako ti to da imaš, ali ti moraš imati, pa sad, procedure, pa knjigu utisaka, lupam sada, pa iz toga moraš da izvlačiš neke zaključke, pa moraš da imaš korekcije i tako da je sad da nabranaš šta se treba da se ima od misije, vizije, preko toga da čistačica mora da zna šta je misija i ostalo. Znači, to sve može da se uvede u klubove i kao što, ne znam, i druge neke firme i veliki sistemi prvo nisu imali, pa su onda shvatili da ako imaju kvalitet da će se izdvojiti na tržištu, onda su rekli, čekaj da uvedemo ISO standarde. I dogodit će se u jednom momentu da neki klub poželi da dobije sertifikat ISO 9001 za sistem kvaliteta. Zašto? Mislim da bi morali svi da požele tako nešto, iskreno. Pa, to mora malo da se plati, mora malo se uloži u to. Ali eto, možda će neko uložiti u to, a ne u, ne znam kakve, što ti kažeš, tegove. A da, ali vidi, to je realno jedna nova traka, i eto ti je sistem kvaliteta. Mislim, realno. A ono što ti dobiješ kroz takav pristup poslu, uvođenjem takve stvari u posao, ulaganjem u znanje, je po meni nemerljivo. Najiskrenije. Znaš, i mene i dalje, ja ovako to kažem, ja prodavcima sprava skidam kapu. Kako oni uspeju da prodaju to što prodaju, svaka čast. Najiskrenije. I to konstantno rade. Da, fitness industrija je velika. To je ozbiljna industrija. I tu važe ista pravila kao i za druge industrije. I kada ljudi dođu sa tim znanjima i bave se time, kod nas u fitnessu još uvek nema osnovnih principa poslovanja. Ono što je baza poslovanja, mi to nemamo, mi to sve nešto na ruk, ali to doći će sistemi. Mi još kao Srbija nismo dovoljno interesantno tržište, jesmo. Nas lanci. Jesmo, postali smo interesantno, eto i silom prilike, igrom prilike, imam komunikaciju tu eksternu i tekako smo zanimljivi, Beograd je jako zanimljiv, 2 miliona stanovnika, puno stranih kompanija je došlo. Da, ali mi smo dugo bili zanimljivi čim nisu dolazili. Ja. Ono što je veliki problem i dalje kod nas jeste naš platni promet, platni sistem, poslovanje sa inostranstvom, to što naša, kako se to zove, Narodna banka i dalje ima neka pravila koja baš nisu najjasnija, mislim jasna su, ali njima nisu jasna zašto to mora tako. To su stvari koje njih koče, ali evo recimo ja znam dva velika lanca koja već imaju pravno lice u Srbiji i regrutuju lokacije na kojima će biti otvoreni. Da. Tako da to dolazi i... Iako ti klubovi imaju neke sisteme kvaliteta, a imaju. A kada čim se širiš tako na velikom broju lokacija, ti već moraš neki sistem da ti imaš. Ti kad pređeš, to će napraviti pređeš 100 lokacija, ti ako nemaš sistem,
ti, tako, ti proklizavaš. Da. Da. I u principu sam to još pričala pre, ja ne znam koliko još kad sam pričala, ljudi, dajte da se opametimo da uvedemo neki sistem pre nego što dođu da nas pojedu ovaj, sa strane. Znači, to je neizbežno, se dogodi pre ili kasnije, ti se prosto dođu ti veliki sistemi i to je jedno od mojih, u mojim PowerPointima onim to stoji uvek nazad, kao dajte da ulažemo u mi u kvalitet i onda takvi sistemi, ali nije to bilo prepoznato u tom momentu. Saslušaju ljudi predavanje, to, sad ću baš držati u Sloveniji vezano za management kvalitetom u fitnessu, i još neke seminare vezano za asistencije i tako dalje. Čuju ljudi sve to, oni otklimaju, sve se oni slože, sve vremena sam držala i direktorima sportskih centara i tako dalje, ali vidim da nisu se mnogo mrdnuli. Nisu. I znaš šta, ja sam mislio, pazi, prvo, ja mislim da je korona dobra stvar za fitness. Znači, ono što je korona donela, koliko god smo mi novca svi izgubili, mislim da je donela dobri stvari, ali još uvek nas nije dovoljno bolelo ono što nam je korona uradila. I nismo se naučili onom što mi moramo da menjamo. Jer ako smo nešto morali smo naučiti kako da budemo fleksibilni i da ono što danas funkcioniše sutra može bukvalno preko noći da stane. Ja znam, ne znam, desetak jakih klubova koji su se zatvorili zato što nisu izdržali pritisak korone, a nisu izdržali pritisak korone zato što su imali loš poslovni sistem i u redovnim uslovima. I to što ti kažeš, oni to čuju, njima se to svidi, a onda se vrate na posao i ti imaš situaciju gde ti jedan fitness menadžer radi poslove koji apsolutno ne bi trebali da budu u njegovom opisu radnog mesta, ali nema ko drugi da radi. Da. Znaš, i onda ti sad njemu kad kažeš da treba nešto da unapređuje, evo ja imam te situacije, ja radim onboarding i managementa, znaš kao čovjek kaže, ali ja Milone ne znam kad to da stignem. Ja znam, ali da, ali tebi je taj član, to je tebi izvor prihoda. Znaš, ti ako ne odneseš pare u banku, neće stati svet, ali ako ne prodaš članarinu, danas, sutra, staje tvoj biznis. Mm. Znam, ali ja ne mogu da stignem time da se bavim. Da. I to je najveći problem, a kada budu počeli da dolaze veliki lanci, ja uvek čujem od ovih naših velikana ovde, dobro, mene će kupiti, neće te druže kupiti. Znači, nemaju interes da te kupe. Tebe će zatvoriti i onda će ući na tu lokaciju gde si ti bio i raditi stvari tri put bolje nego što si radio. I ne shvataju da se to dešava, jer se to dešava u svetu. Ja ne razumijem zašto ti ljudi koji imaju, ne znam, 2, 3, 5 lokacija, idu ka lancima, ne kažu, ok, 10.000 eura, idem sada mjesec dana u London, u Španiju, u Nemačku, da vidim kako stvari funkcioniš. Mm. Ne, oni su se ovde zakucali i misle ako kupe 10 polovnih traka da su ono, da, lideri na tržištu. Ali dobro, to je opet kažem, razvijanje neke svesti i sad ljudi će ili da se probude ili će već nešto da ih strefi. Ili će nastave da spavaju. Nešto će ih onda strefiti, nešto te prosto... mislim da treba da radimo tu vrstu promocije i ti i ja i da negde je potrebno da postoji neko udruženje, evo čak ja to mogu i da predložim, nemam pojma, ako već ta sva udruženja nam ne odgovaraju koja postoje, može da postoji neko drugo gde će se opet staviti kao misija i vizija kvalitet i već širenje neke svesti i tako dalje i to može isto da se napravi. Mislim, nije nemoguće. Tako da ako postoji volja i ako nam smeta dovoljno, ako nas dovoljno žulja, onda ćemo nešto da promenimo. Ako nas ne žulja i svakom je udobno, onda... Nastavljamo da onda nam je udobno. Tako. Nina, prošli smo dosta toga. Je li ima možda nešto što misliš da nismo rekli da je važno da kažem? Ja nemam pojma, nekako razgovor išao... Spontano. Ja tu, da, spontano, pa nismo, masu stvari nismo ni rekli, ali dobro. Mislim, ovo osnovno pričali smo o toj nekoj istoriji, ti događaj, recimo, organizacija, bilo je tu svačega, ali eto, možda ćemo se u nekom momentu udružiti da napravimo neki isto veliki događaj, jer to meni stoji, ja nisam dovršila da... a volela bih da se na jednom mestu nađu svi ti ljudi koji su napravili velike stvari i da se ta energija u nekom momentu pokrene ponovo. Prosto bih volela da vidim da to nije umrlo.
naravno sa mladim ljudima i naravno ne samo s Les Millsom i ne samo sa freestylem, nego Nomad kao oni fitness vesto više su bili sa svim stvarima koje postoje. Ja se slažem i ja ću uvek dati glas za to. Jer, evo, nije ne potreban glas, to je potrebno zasukati rukave. Dobro, ne bojim se rada, ali opet kažem, ne volim da budem jedina budala u sobi koja gleda na drugu stranu. Da, tako da. Kažem, ako si se odlučiš da tako nešto radimo, ću da radim. Da, biće u nekom momentu, ja mislim, i za to trenutak da prosto se to onako prikaže, jel? Da ovi klinci čuju o čemu smo pričali. Spomenuli smo, čini mi se, dosta toga. Nisam stigla da spomenem te svoje učitelje, to sam uvek htela. To je jedna stvar koja mislim da treba klinci da čuju i da negde zapamte, da je zahvalnost jako velika stvar, jako važna stvar koja treba da se neguje i da treba biti zahvalan svojim učiteljima i spominjati ih, čak i kada ih prevaziđemo po nekom pitanju, jer bez toga stvarno ne znam ko će obučavati više ljude i ko će davati svoju životnu energiju to ako zaista učitelji budu nešto što se jedva čeka da se pregazi. Od roditelja mojih, od kojih sam naravno najviše naučila, prosto samo boravak u toj kući gde sam dobila sisteme i za kvalitet i za komunikaciju i za pristup generalno životu, znači uvek sam im neviđeno zahvalna i dan danas sa njima se posavetujem i oko svega kad dođe bilo kakav problem. To je zaista velika vrednost. I moram da kažem da, evo recimo, na primjer, profesor Mitić koji je bio profesor rekreacije, gde sam se ja bila na svojevremeno na usmjerenju rekreacije, gde smo mi organizovali prve neke aerobik happeninge i tako dalje, i da sam ja kupila polako celu tu priču kako sad to, kupili su se tu ljudi, bilo je tu studenata, bilo je tu nekih prezentacija i tako dalje. Mislim, prva prilika gde ti sad dobiješ mogućnost da to nešto organizuješ, da pozoveš sponzora, da znači mi smo to imali, to je element prakse, pa kad nas je poslao u Grčku da radimo tamo neku animaciju i tako dalje, pa ti tu se snađeš, to je ogromno iskustvo, jedan danas govorim o tim iskustvima, kako su mene osvestili, kako da navučem one goste da rade akvabiki, da šta god, znači to su meni fantastične stvari. Takođe i ova velika imena od kojih sam ja učila, posle sam bila bar sa njima rame uz rame, ali cela hrvatska ekipa koja je dolazila ovde i Orlando, Ana Matejak i Asija Peterson, znači sa tim Pilatesom i sve to. Ja sam učila, sam takva prosto da kad učim ja jako brzo to sve sad dodam, implementiram i mogu ja da obučavam, prosto takva sam, ali definitivno je bilo značajno da ja te impulse negde dobijem. Takođe Dragan Lončar, recimo moj učitelj joge, i mene je joga otvorila oči jako za sve dalje što sam radila i potpuno mi je promenila sada, iako još moja baka kod Jasmine Puljo vežbala jogu, ja sam od nje videla to, nisam ni znala da vežbam jogu, ja sam radila neke položaje, nisam ni znala da to joga, ali me je to dosta promenilo i pristup vežbanju i sve. Svakom bi treneru to savjetovala da prođe. I svim mojim ljudima koji su radili sa mnom. Znači, to je zaista jedna ekipa. Ja sad ne mogu napraviti tamo spisak, ali nema veze, sad neću da ih spominjem. To su ljudi koji su na neverovatnim mestima danas. To su menadžeri, vlasnici, to su prezenteri, to su edukatori. Gomila njih je postala edukatori. Nije to slučajno. Da su ti moji učenici postali edukatori. Ubacila sam ih u taj sistem. Ponekad mi zasmeta. Ima tu onih koji su me ozbiljno ugrizli za srce, znači ozbiljno mi napravili ono rupu u srcu. Ali sve nešto mislim doći će trenutak, jer mi se dešavalo da posle niza godina se neko seti i kaže, viš sad se meni desilo to što se tebi desilo. I sad uvek, se izvinjava uvek, nakon toga uvek. Svega. Balans mora da se postane. Negde mislim da to, da će, da ne da želim zlo, nego bih voljela da razumeju kako me neka stvar, ja sam se stvarno davala. Nije da sam bila baš cvetić, ja nisam baš cvetić, ljudi koji me znaju da nisam baš cvetić. Znači, ja ti svašta nešto kažem i to malo ni ne pazim, ne upakujem baš dovoljno, i zahtevna sam i naporna sam i sve to stoji. Ali ja uđem sa iskrenom namerom. Sa iskrenom namerom hoću, čoveče, ti budeš dobar ili dobra,
hoću da zajedno uspemo i naporna sam. Ajde, uzmemo to u obzir da ću biti naporna, ali iz toga izaći sigurno. Evo, garant, vidi, pogledaj ovo sve pre toga što se desilo. 100% ako uđeš u tu igranku sa mnom, na kraju ćeš ti dobiti. Ja na kraju da sam dobila... Mislim, dobila si, traješ. Dobila sam, ali traješ. Kako da kažem, nisam ja dobila sad... kad pogledaš kako oni izađu napolje i šta se mogu s tim da urade? Ja realno negde, pa čak i negativnim sam mogla da proizvedem nešto, jel? I ako to nisam čak i naplatila usput, ne znam kako. Jedno je kurs, ajde, i kurs ima nisku cenu koju bi trebao da ima. I ako sada ja u tom procesu nekog rada, mislim, toliko vremena dam i energije, verujem da to ima vrednost. I čekam te trenutke kad će ti neki studenti pozvati, kad će ti ljudi doći, jer doći će se dosta, bilo više ovih nekih, pa amatore će već, ja se nadam, raznorazni, pa će doći ti mlađi, pa će oni da se sete. Ko što smo se mi setili Koprivice, ko što smo se setili tih nekih profesora, mislim da Koprivica nam je stvarno urezao, pa profesor Jarić, ja danas ovo što radim vezano za biomehaniku i tu povezivanje te anatomije, ja sam... znači neizmjerno zahvalna, ja sam oduševljena bila, ja sam bila zaljubljena, ja sam dolazila kući i mom tati sam prepričala, pošto je on čovjek iz fizike i matematike i cele te priče, ja sam bukvalno svako predavanje prepričavala šta smo mi učili i kako je to, i ja sam celu onu biomehaniku naučila još samo dok je trajala nastava, samo prepričavajući tati šta smo radili. Sve u svemu, ne smemo da zaboravimo ljude koje su, da, slažem se. Ne, i to treba negde naučiti klince. Svakog tog koga je učio, ko mu je pružio, dao vreme, ja sam vodila Suzu i Andrijanu, sećam se svoje vremeno, odvedem ih na more, sam novu neku ekipu morala da imam, trenera, i nije bilo dovoljno vremena da ih obučimo, mislim, trebalo je gotovo počinje sezona, ovi neće raditi više, ovi moraju da menjaju, i ja kažem, idemo svi kod mene u kuću na more, i ja pozovem njih dve, i na plaži tamo obučavanje, mi smo to sve poneli sa sobom, te rekvizite, sve to, i to smo mi na... I one devojke su to bukvalno besplatno uradile njima. Mislim, ja s njima zajedno, ali kako da kažem. Sad ti klinci, oni su mislili da su oni, ne znam, sad, eto, mislim, oni su nama potrebni, pa sad mi tako u njih ulažemo, čoveče, mislim. Da li su se zahvalili? Ne znam, ima koji jesu. Ima stvarno koji jesu. Ali dobro, to je svako važno. Nosi svoj teret, ja to tako gledam. Ali slažem se sa tom da uvek moramo pokazati zahvalnost ka ljudima koji su nam dali znanje. Da, i prilike. Znanje, da. I prilike, i bilo kakvu vrednost u životu. Meni je taj tim, stvarno, ja kažem sad, to je uopšte bivstvovanje sa svim tim ljudima bilo predivan period. Stvarno predivan period života, i volila bi da su se neke stvari u nekim pravcima malo drugačije možda odvile do kraja, ali sve zajedno ja sam zahvalna životu. Za sve što imam i sve što jesam danas, ja jesam zbog onoga što se dešavalo oko mene, s cele te interakcije. Čak i od učenika učiš, jel? Slažem se. Ne učiš samo od učitelja. Nina, na kraju ja uvijek dam mogućnost da mi gost postavi pitanje i se nađe u ulozi domaćina. Šta bi ti mene pitala? Čekaj, tela sam što te pitam, zato nije to ta vrsta pitanja. Dobro. Tela sam te pitam na jednu stvar koju ne znam zaista, a to je Les Mills kad završi čovek, jel on može dobiti licencu? Onu osnovnu. To je promenjeno, ne može više. Znači, on mora da završi osnovnu neku edukaciju, makar osnovni kurs. Tako je. Pa dobro, tako tu je. Treba da radimo zajedno. Tako dobro. Je. Da vidi, ja to uvek kažem, pošto sam se vratio da držim module, volim taj deo, baš volim, i mislim da mogu puno dati doprinosa. Znači, što mi želim ljudi da naučim da koriste coaching i ono što ih mi učimo, da želim da razumeju više stvari od toga. I ja svima kažem, ovo što smo vas mi naučili vam daje mogućnost da izađete na stage i da održite trening. Ali ako je to ono što vas zadovoljava, ja vas savjetujem da ne radite ovaj posao. I uvek kažem, znači, ako želite da se bavite ljudskim telom, morate da razumete anatomiju, kako funkcioniše, fiziologiju, biomehaniku i tako dalje. I nije bilo edukacije koje sam držao da nisam usmjerio ljude da se pozabave malo upgradeom znanja. Jer ono što ja kažem, ako ti daješ savete koji su prevedeni sa engleskog, a ne razumeš šta ta reč znači na srpskom ili hrvatskom ili bosanskom, kako god hoćeš, ti si u ozbiljnom problemu, prijatelju. Da. Jer će tvoji trenzi trajati toliko kratko
mislim, tvoja popularnost, sve dok lijepo izgledaš ili imaš tu harizmu, ali to vremenom nestane, a znanje je ono što zadržava ljudi. Ne, ja mislim da je tržištu potrebno jedno i drugo. Mislim da čovjek mora da ima i regularnu licencu, da dobije neku osnovnu edukaciju, da treba da dobije edukaciju tog tipa različitih brendova koji su jaki, koji prosto umeju zaista ih nauče da rade taj posao od A do Š onako perfektno, da se taj sistem kvaliteta negde već ima ljudi koji sami u sebi to razvijaju, ima ljudi kojima je potrebna podrška u tom smislu, tako da to je meni skroz sve kompatibilno za jedno tržište i treba da ima i korisnici postoje jer, za jedno tržište. Jer ja sam evo, Suza radila s tobom, danas radi sa mnom i to je stvarno jedna osoba koja je ono teško zamenljiva. I ja sam to i pričao u ranijim podcastima, stavno stavljam nju za primer. Ona je došla ovde i ona je Les Mills prekucala u rekordnom roku. Samo zbog znanja koja je donela sa sobom. Hmm. Imaš ljude koji potroše godine i ne mogu da dostignu 50% onoga što ona dostigla. Da, da, ona je bila fantastična. Da. Znači, ali, dobro, ali kažem, znanje koje ona je imala i koje je i danas, evo ja sam pre koji dan držao neku edukaciju i nju zovem i pitam je, daj majke ti šta ovo znači? Znači, posle 20 godina, pa to ti je to, to ti je to, to ti je to. Znači, to je taj osnov koji kad ti imaš, iz toga možeš da gradiš sve. Znaš, ili kad me klinci pitaju, ja pitao me, kaže Knjac na toj edukaciji, kad radimo to zanoženje, da li treba da bude plantarna ili dorzalna fleksija stopa? Ja sam mislim, prijatelju, jebote, završio si dif. Znači, ajde uključi mozak, zar je to uopšte bitno za aktivaciju gluteusa kako to stopalo stoji u neutralnom položaju? I to je to. Mislim, valjda znaš, ono, lanac, kako se povezuju pripoji, kako se mi... Kaže on, pa da, nikad nisam tako razmišljao. I to je problem što škole ne uče ljude da razmišljaju, nego ih samo nauče da nauče ono što piše u knjigama. I to je po meni najveći problem sistema koji mi danas imamo u školstvu. Mm. Znaš, tako da. I koja je sledeća edukacija na koju ćeš ideš, evo nek to bude pitanje? Ja na koju ću da idem? Pa ja, znaš ako, ja sam se zaljubio u menadžment. Aha. Baš sam se zaljubio u menadžment i evo, da kažem, content marketing je nešto što me baš hajpuje i imam dva kursa koja sam platio poprilično, ali nikako da nađem ono vreme kad mogu da pogledam. Mm-hmm. Tako da, eto, to je... fitness je negde, da je da kažem, taj fitness, izvorni fitness, kretanje, pokret, ljudsko telo i tako dalje, nije više toliko moja sfera interesovanja. Čak ni ne uživam više kao nekad što sam uživao. Moćeš dođeš na terapiju kod mene. Da, mogu da se resetujem. Da, da. Ali mislim, zato, po telu da, vidiš čoveku, kad dođe da. Se mnogo, ja sad da, izviniš što da. Te prekidoh, ali ja definitivno vidim to, ti si difovac, jel? Tako to je, tako je. Prosto ja vidim kod kolega. Znači, da. Nešto se dogodilo, da li je stres, da li je nešto, jednostavno više ne uživaju u tom svom telu. I tu nešto... Ne, ja sad, naprotiv, u pokretu, u tom ja svemu. Ja sad, posle dugo godina uživam u treningu, mm-hmm. Jer sam se vratio treningu, evo sada već godinu dana sam aktivan, tri put nedeljno minimum sam na treningu ili u treningu, ali me više ne loži me da učim to, ne loži me da čitam, znaš. Ja to ovako, čak i kad zapošljavam ljude, recimo kod mene u firmi, to je trik pitanje, šta je to što ti čitaš uveče? Mm. Znaš, i... Ako mi ne kaže da čita... Šta rade, listaju Instagram, šta rade? A, nema veze. Vidi, nek listaju na Instagram, ali nek listaju ali prave isto. Profile. Da, i tu šta... I ako mi ne kaže da čita to zbog čega ja zapošljavam, nema šanse da ću ga zaposliti. Sad znaju svi, tako da sad si se od... Vidi. Sad ćeš li sečiš ovo? Ne gledaj, on još uvek u ovaj podcast. Dobro. Nina, hvala ti puno, zaista ti hvala puno i eto što kažeš, ja sam čak i rekao, imamo neki koncept, ali ko zna gde ćemo otići, otišli smo i mislim da smo o lepim stvarima pričali. Dotakli smo se oni manje lepih, ali ne na način kako ne treba, ali tako? Valjda. Pa valjda, mislim... Posle ću ja da se jedem što nisam rekla. Da, nisam rekla. Nema veze. Nemoj da brineš nema ništa, veze, ja se uvijek jedem. Da, hvala ti, zaista hvala ti. Hvala tebi na pozivu, eto, bio mi izazov, veruj mi, samo to što si me pozvao, za početak prvo,
Evo, pričat ćemo sad posle na kafi, da. Ali sama ta činjenica što si me pozvao već mi je napravila jedan karambol da se ja sad razmislim šta ću reći, šta neću reći. Imala sam potrebu da kažem neke stvari, ja sam shvatila da ipak možda i ne moram baš tako da ih kažem. I ovaj, tako da je i meni sada to, eto, samo to što sam bila na razgovoru tu sa tobom, značilo mi, eto, to hoću i tebi da se zahvalim. Ne samo onako ti kažem hvala, da. Nego zaista me poteklo da... Boga mi već neko vreme razmišljam sada o nizu događaja u mojoj karijeri, o svemu tome, može došao neki trenutak da ja to malo presložim. Da se tako promene da stvari. Da, da mi je značilo sve zajedno. Hvala da. Ti na pozivu. Hvala tebi. A vi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i ako vam se svidjelo ono što ste čuli, zapratite naš YouTube kanal, zapratite našu podcast platformu, podelite ovo sa vašim prijateljima, jer želimo da širimo prave vrednosti i želimo da se prave stvari daleko čuju. Prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights.